Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u kolegijum Informer televizije. Danas u kolegijum imamo jednog specijalnog gosta, srpsku kraljicu Šera, najpraćeniju srpsku voditeljku i nekoga ko svojim postupcima i svojim stavovima ne ostavlja nikoga ravnodušnje. Ženu čiji svaki pokret prate, koja je zavladila televizijskim Šerom i nekoga koji je postao sinonim za voditelja na Balkanu. Naša današnja gošća Jovana Jeremić. Jovana, dobro došla u kolegiju. Kakva najava, čekaj Petre. Ja sam bio skroman, Jovana. Ja sam bio skroman. Hvala puno, eto ja sam uvijek radujem kad sam gošća Informera. S obzirom da sam kuma ove televizije, ja sam bila prva gošća kada je otvorena ova televizija 31. maja 2023. godine. I nekako se osjećam prosto kao da je, pored Pink televizije koje pripadam, ovo moja druga kuća, ako je Pink prva, i nekako se osjećam i obaveznom uvek da izađem u susret i sve što treba da pomognem. Dragan je moj veliki prijatelj, mi se znamo 20 godina i to više nema veze čak ni sa... Ni sa poslom, to je već, tako je, to je već jedna stvar poštovanja i svega. I drago mi je to što sam vaša gošća, evo gledam samo u koje kamere me snima, mnogo mi se dopada ovako u reality. 360 je ovdje, sve kamere snimaju. Jeste, jeste, sviđa mi se mnogo, inače da znate, ja vas baš gledam. Hvala. I gledam vas bukvalno 24 sata od kako ustanem, pratim šta se događa. I pre nego što smo počeli, rekla si da znaš sve o svakome. Sve o svakome, tako. Znam gdje sam došla, znam sve o svakome. Očekujte, Leo, očekivam. Da, ali sviđa mi se kako ste sve to koncipirali i samo napred. Pa trudimo se, Jovana, ali hvala ti svakako na lepim rečima. I nekako započeli bismo ovo sa verovatno nekim najljepšim temama, međutim šta ćemo kada je realnost malo drugačija u ovom trenutku, i mislimo da bi najbitnije bilo da se pozabavimo nekim ozbiljnim temama koje se dešavaju u ovom nestabilnom političkom trenutku. Svakako jedna jako bitnih tema i koja je uzdrmala i javnost u Srbiji je sinoćni sastanak rukovodstva Republike Srbije i Republike Srpske. Poslata je jedna jako bitna poruka, a to je da je srpski narod složen jedinstveno u ovom trenutku, a poslata je i poruka da strani pritisci neće uspjeti da nas slome. Kolike su strane pritisci u ovom trenutku na Srbiju i kako ćemo se izboriti sa njima? Kako ti gledaš na to? Vidi, to je jedna od glavnih tema. Strane pritisci su jako veliki. Mislim da Vučić u ovom momentu uopšte nije lako, da mu treba pomoći kroz sve vidove i gostovanja i ljudi koji u medijima govore o toj temi. Meni je Srebrenica, tačnije rezolucija o Srebrenici, non stop glavna tema jutarnjeg, već dva vikenda. Pritisci su veliki zato što, šta je njima cilj sa ovom, da kažem, rezolucijom, guranjem rezolucije, jeste da se Republika Srpska prikaže kao genocidna tvorevina, da bi se kasnije zahtevalo i njeno ukidanje. Jer glavni njihov cilj jeste da oni izmene Dejton. Njima ne odgovara ovaj Dejton koji je potpisan. Oni bi da menjaju Dejton, da ukidaju entitet Republike Srpske. I da nam time nakrče etiketu da smo genocidni narod. Ali vidi ovo, Jovana, šta je jako zanimljivo. Ljudi koji potenciraju najviše ovu rezoluciju o tome da se Srbima nametne genocidna etiketa su upravo Nemačka, to je upravo Velika Britanija koji je veliki pobornik svega, Sjedinjene Američke države. To su nacije koje su kolonizovale pola sveta i koje su učinile, možemo slobodno reći, velike zločine. Neki bi to karakterisali svakako kao genocid i u svetskim ratovima i istoriji. Nije li to malo licemerno? Naravno da je licemerno. Ja sam rekao to je kontradicija i objekt, apsolutni paradoks cele situacije, ali uvijek ćete od ljudi koji su tako nešto radili da očekujete ovo. Znate, meni je najveći paradoks da Nemačka pokreće ovo pitanje, koja je izvršila najveći genocid nad Srbima, Jevrejima i Romima u Drugom svjetskom ratu, pa i prvom. I pitanje genocidnosti nemačkog naroda se nikad nije postavilo u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, niti u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Ono što bih ja obratila pažnju, to je na koji način su oni sada uspeli da proguraju tu svoju ideju. Njima je, oni su pokušali 2015. to da urade, pa nisu uspeli, Kine i Rusije su stavili veto, jeste izmena glasanja. I hajde da to objasnimo vašim gledalcima. Šta to znači? To znači da uzdržani se ne računaju i da će se izglasati rezolucija o genocidu u Srebrenici od prisutnih. Većina od prisutnih, znači ne od ukupnih, nego već od prisutnih koji tog dana dođu, na primjer ako je 20 njih dođe, pet je uzdržano, ti se ne računaju, ovi ostali koji kažu da to je to. Tako da je 95% po mom mišljenju je da će, nažalost, da je to izgubljena bitka. Ali ajde, Vučić nije tip koji se predaje, ali prosto mislim da su namestili sve te uslove da idu njima na ruku. Ali Jovana, evo, predsjednik je poslao i pismo svim evropskim liderima, među njima je Emanuelu Macronu i Olafu Šolcu. Međutim, da li ti misliš da je adresa za ovo pismo Evropa ili je ipak adresa možda Vašington? Ko nam kuva sve ovo? Po mom mišljenju uvijek je adresa Vašington. Ja mislim da je Amerika i dalje najjači igrač na svetu i da Amerikanci i dalje vuku konce. Šta god pričali drugi, ja nekako... Ja sam tip
i američkog voditelja i volim američki stil kako oni to rade. I smatram da s Amerikom mi ne možemo da zaboravimo da su oni nas bombardovali 99. i ne treba to da zaboravimo. Mi moramo da gradimo odnose sa njima jer to su ipak ljudi koji jedini mogu da doprinesu da se reši nešto na Kosmetu. I ja opet više verujem Amerikancima nego Evropi, najiskrenije ti kažem. Ja Evropi ništa ne verujem. Da, misliš da su evropske sile zapravo produžile ruke Amerike? Manje više. Pa mislim da rade čak i mnogo prljavije poslove od Amerikanaca. Amerikanci ipak malo više vode računa i u svom ugledu u svetu. Znaš, ipak je to kolevka demokratije, to tako treba da bude. A i nadam se da će Trump dobiti izbore. To ti je sada suština priče u politici, jeste kako preživeti do 3. novembra kad su izbori. Da, da, to je suština sada. Kako će Vučić da preživi do 3. novembra, to samo on zna. Mi se pitamo kako će opozicija da politički preživi do 2. juna. Upravo sam to hteo da te pitam. Negde je, ok, pričamo o strancima, pričamo sve vreme o rezoluciji koju podržavaju ljudi koji su pre svega Srbi, a predstavljaju se za nekakvu opoziciju u Srbiji. Dobro. I baš u ovom trenutku, posle njihovog debakla na izborima, imamo situaciju da oni najviše guraju ovde tu priču o rezoluciji. Dobro, šta te to čudi? Mislim, ti imaš Kandićku koja je uvek imala taj stav da smo mi genocidan narod, da mi moramo u Srebrenici. Sve stavove protiv Srba koje mogu. To su autošovinistički, drugosrbijanski stavovi, gde ja nikad nisam razumela te ljude koji mogu da mrze narod odakle potiču. Znači, to nikad nisam mogla da shvatim, jer... Jesi li probala nekad da uđeš u njihovo srce? Ja bih promenila, brate, milim nacionalnost, otišao u neku drugu zemlju, bila srećna da sam Englez, da sam Amerikanac, ne znam. Ja to nikad nisam mogla da razumem, za mene su to izdajnici i generalno i privatno u životu, a i kada je politika u pitanju i ja prezirem izdajnici. Ja poštujem ljudi koji mi je različito političko mišljenje. Ali, Jovana, evo, kako gledaš kada već govorimo o različitim mišljenjima? Ispratila si cijelu situaciju o Dilku Gruholjiću, kakve izjave on davao da bi eksploatirao srpske crkve, da bi odvojio Vojvodinu od Srbije i tako dalje. Kako komentarišeš te izjave obzirom da taj čovjek prima platu od ove države? Da radi na fakultetu? Ja sam organizovala temu govor Dinka Gruholjića, govor mržnje ili govor slobode. Tako se zvala moja tema prošle nedelje i stvarno je bila rekordno gledana. Ja smatram da nijedan profesor koji ima stavove suprotne državnom nacionalnom interesu ne treba da radi na univerzitetu u Beogradu, u Novom Sadu, generalno na katedri. Zato što mora da se postoji neki konsenzus šta su to nacionalni stavovi, šta je to državotvorni stav, šta su to državni nacionalni interesi. Jer oni vaspitavaju buduće studente. Također, skrenula bih pažnju, veliki broj studenta, pošto ja se dosta krećem među ljudima, imaju probleme što na ispitima budu oboreni, što imaju različito političko opredeljenje u odnosu na svog profesora. Ili, ne znam, ovu knjigu je napisao ovaj profesor, ovu drugu, ovaj drugi, i onda tako ucenjuju decu. Znaš, ako učiš po jednom profesoru, onda ne možeš da polažeš kod drugog. Ja bih to sve zabranila, jer treba deci obučiti. To je izraženo na fakultetima i na pravnom, političkim naukama, filozofskom. Ja samo da želim dužno poštovanje, meni privatni fakulteti nisu fakulteti, to su slikovnice. I to vi moje snove znate, nemojte da se uvredite vi koji ste završili privatni, ali to za mene nije fakultet na nivou kao državni. Znači, ne može neko ko je završio slikovnicu da meni parira koja, na primjer, sam učila obligacije samo 1500 strana. Ja su pokušavali da te sabotiraju na fakultetu? Ne, ja sam, Beograd traži da budeš najbolji. To je moja čuvena rečenica, ima stiker, jedan na WhatsAppu su napravili. Moji fanovi, Beograd traži da budeš najbolji. Da, mene su sabotirali u srednjoj školi i noća sam baš sanjala ovaj jedan san. Probudila sam se i Draganu sam baš rekla, bila sam onako van sebe. Šta ti je trauma? Noća sam sanjala da položem prijemni ispit i da imam 26 od 46 poena i da me direktor kazni izbaci iz škole. Apropo one moje traume od đaka generacije i osnovne škole, koliko je meni taj čovek, koliko me osakatio emotivno. Ja kažem, samo mu želim zdravlja da mu zlatnim kašikama neka jede. Evo, majke mi mile. Toliko me oštetio emotivno da je to neverovatno. Nekad su profesori previše grubi, izgrube neku meru i onda decu... Ma ne, on imao ličan obračun sa mnom, ja sam tad imala 13 godina. Zato što sam ja uvek želela da budem najbolja, kao i sada. Mi možemo da se pijemo kafu, ali kad izađemo na teren, ja moram da budem najbolja, ja moram da te pobedim. I tu nema priča. Da, da, profesionalno. Sa mnom imaju problem samo hokštapleri, neradnici, džabalebaroši i ljudi koji koriste alternativne metode da bi uspeli. Ja volim fair igrači, izađi na teren da izmerimo rejting, da izmerimo goste, da izmerimo teme i neka pobedi najbolje. Ako si ti bolja, ti pružem ruku, ali ako nisi, ne dam ti da pobediš. I što je sporno? Ne vidim što je sporno. Da smo ti najavili kao kraljicu rejtinga. Pa ja to stvarno i jesam. Ali ja bih se malo vratio na onu priču o domaćim, o ljudima iz Srbije koji pljuju svoju zemlju i zalažu se za rezoluciju.
Kako uopšte da ih zaustavimo? Mislim, ne možemo mi fizički nikako da ih zaustavimo, ali oni dobijaju dosta prostora u nekim medijima, opozicionim, tako da na koji način se izboriti... Zato što su oni strani agenti od uticaja. Da, ali na koji način se izboriti na to? Oni utiču na neku omladinu, na neku decu. Ta deca prate te medije, grade svoje mišljenje na konto tih medija. Ja to radim uporno, imam sistem. Ja vrlo gledam opozicione medije. Naprimjer, veliki broj gledališta mog jutarnjih programa su opozicionari. Oni mnogo vole da gledaju moj jutarnji, jer ja imam tog nečeg opozicionog u sebi i to je tačno. Apsolutno je tačno, ja to ne poričem. Buntovnost. Pa i buntovnost i racionalno vodim jutarnji program. Ja ne vodim slepo jutarnji program. Znači ja što je dobro pohvalim, što nije dobro pljujem. Da. To se zna kod mene. Znači ja poštujem predsjednika zato što se... je on za mene najbolji političar u Evropi. Najiskrenije ti to kažem. A sve ovo drugo, pa evo ja sad javno kritikujem ovo što hoće da Titov grob da sela. To su besmislice. Šta misliš o tome? Da li treba... Pa to su besmislice. Pa čekaj, postoje li nešto drugo što u ovom gradu može da se uradi mrtvog čoveka da vade? Pa to treba da iskoriste tu kuću cveća. Ja nisam bila u toj kući cveća, nikad u životu nisam ušla, da naplaćaju ulaznice i da ljudi dolaze mrtvog čoveka sad da vade. Šta god da je Tito bio, da je najveći ustaša bio. Tako je, kako je, ti sad mrtvog čoveka ideš, vadiš, uzmi, iskoristi što ovaj grad može da ima od toga velike prihode. Ja to kritikujem, ja smatram da je to besmislica i smatram da je to autogol. Ali evo, spominjali smo i tajkunske medije, lakše na koje oni pokušavaju da formiraju i kreiraju javno mnjenje. Zanima me, obzirom da se mnogi od njih i bave antisrpskim narativom, da li su tebi nekada ludili i da li postoji cifra za koju bi promovisala antisrpski narativ? Nikad. Nikad ne bih promovisala to. Ja sam to nekoliko puta i rekla i mislim da sam ja svojim stavovima negdje te ljude i udaljila od sebe. Zato što nikada ne bih mogla da izdam svoju državu. Ja sam rekla, bilo kad u momentu nekom, ako mi se bude isprečilo to nešto, u smislu da me neko uceni, da ja moram da izdam svoju zemlju i državni interes da bih radila jutarnji program ili da bih činila, da bih se slikala na televiziji, ja ću izabrati da se ne slikam. Jer ja nikad ne bih mogla da izdam svoju zemlju, jer kad izdate svoju zemlju, to je prokletstvo koje ostaje vašoj deci. Ja ne želim da moja Lea ima bilo kakvo prokletstvo. Ona treba da se ponosi da je njena majka bila verbalni heroj, ne smela da kaže i da iznese u javnost ono što drugi ne smije, nemaju petlju, ili ti muda, kako kod ko komentarisao. A ovo što je tvoj kolega Musa meni, što me pitao, znaš kako se ja borim protiv opozicionih tih medija koje gledam i koji mene gledaju? Tako što ja gledam njihove medije, dođem kod mene u jutarnji program i sve to što su oni ispričali kažem i opovrgnem. Znači kažem što su oni rekli. Pa boriš se istinu. I dovedem goste koji kontriraju tome. Da. Ja tako radim jutarnji. Ali Jovana, napadali su te puno puta, širili su laži, trakšave o tebi. Zanima me kako jedna žena koju toliko napadaju, kada dođe kući, kada sedne, eto sama sa sobom, kako se izboriš sa time? Da li ti je na početku bilo teško? Ja sam ti operisana od komentara drugih ljudi. To me naučio Ljig, odakle ja dolazim. Jer to je mala sredina, nigde manje sredine, nigde više krokodila. I tu ljudi vode stalno tuđu brigu, jer nepopularno je voditi svoju brigu, jer ako počnu da se bave svojim životom, shvatili bi koliko on učmo i koliko smrdi. Onda je bolje voditi život nekog komšije, jel tako? Meni generalno uopšte ne interesuje što ljudi misle o meni. Meni je važno mišljenje... moje mišljenje o meni mi je važno, jer sam ja mnogo veliki kritičar i važno mi je mišljenje nekih ljudi koji znaju ovaj posao u medijima. Željkovo mišljenje mi je važno zato što je Željko televizijski čovek i on je televizijski mag koji Srbija nema i nikad neće imati. Jer odmah ti kažemo, mnogo ljudi hoće budu Željko Mitrović, ali on se rađa jednom. Ja bih voljela da sam ja neko koji je Željko Mitrović u ženskom obliku, kako mnogi kažu. To je i on sam meni rekao. Jer ja nisam samo novinar, ja sam televizijski čovek, a to je ogromna razlika. Ti gledaš televizijske programe, to fino ide, plivaju ti voditelji, neki su ekstremno dosadni, misle da su veliki intelektualci, a suštinski, osim te dosadnosti, oni glume voditelje. Znači, šta je problem današnjeg televizijske scene? Oni glume sebe. To ti je kao kad glumataš pa te obore na profesori glume. Znači, ne možeš da glumiš voditelja, ti to moraš da budeš. A da bi to bio, ne možeš da doneseš odluku, nego moraš, druže, da se rodiš. Ja sam od malena vukla moje ogledalce, moju pederušu, znaš ono pederušu? Da, ma naravno. Ja čuvam tu pederušu, evo mi je u autu kad vozim rolere i... Imala sam neke čizme od Dragane Mirković, moja mama Mirjane Marić, lakovane čizme. Ja ti to naperlitam, se sredim, uđem u cisternu mog čiče koja je imala ovako otvor i glumim da sam na televiziji. Znači, od četiri godine... Od malih nogu, da.
To se rodiš. Što se Novak Đoković urodio da udara lopticu? Ali mi imamo problem kada ljudi hoće da budu ono što nisu. Zamisli sad da ja hoću budem košarkaš, a visoka 1,63 m. Pa šta ću ja sad? Šta ti fali, bre, bilo je? Možda bi mogla biti neki playmaker. Ima i niske košarkaša. Nego reci mi, Jovana, ili ti znaš sve o nama, tako? Znam, znam. O Musabu šta znam? Musab je inače favorit, samo da ti kažem. Želim o njemu da kažem, prvo želim da ga pohvalim, molim te. Ja sam neko ko baš prati se šta se događa na vašoj televiziji. Mnoge stvari se ne vide, ali ja sve pratim i kada me nema, pratim sve. Ono kad zidovi imaju uši, to je ovo. E, ovaj, on je uspeo nešto što nije niko. I to sam rekla Vučićeviću. Znači, uspeo je da vam digne Instagram, znači, to je jedan u milion, vi ste procvetali. Ovaj dečko je zaslužen što Informer televizija postala popularna. Uz dužno poštovanje svima koji rade, ali da on nije radio kropove, da nije stavljao onu grafiku. Dobro, ima to, to je cel tim. Ali on je umeo da reprezentuje sve to, da bude intrigantno. Jer imaš ti televizija koja okače neki video, ali užasno je dosadno. Umeo si dobro da izmontiraš, da grafički dobro odišiš. Ja kažem, šta je grafika? Televizija je ono što vidiš. To ti je vizuelno. To vizuelno mora da bude popakovano da je pregledno. Kao što sam, na primjer, kad su novine u pitanju, gleda naslove strane brojnih novina, ja imam svoj favorit. Za mene, najbolja naslovna strana svih novina je naslovna strana Srpskog telegrafa. Kao što je, ja to iskreno kažem, znači, grafički su dobro popakovani i tu je kraj priče. Jako je to grafički kako treba da izgleda važno za televiziju. Da privuče oko. Kako da ne. Naprimjer, vi imate odlično, kod vas preovlađuje žuta i crvena boja. To je vatreno i to tera gledalce da uvek, kao da je neka alarmantna situacija. I vi ste na... I to je super, ali to ide uz vaš senzibilitet, jer vaša televizija je televizija 24H. Ali evo, kad smo već komentarisali i boje i medije, šta je tebe privuklo da odeš na ružičastu televiziju? Pa ja sam dete Pinka. Ja sam počela kod Milice Mitrović sa 14 godina. Prvi put se pojavila na Pinku, je li tako? Tako i ja sam pevala pesmu od Sere He od Ketchup Song. I moj životni san je bio da radim na Pinku. I to je prosto, ja Pink doživljavam bukvalno kao da je moja televizija. Znači, ja ne radim za Željka i Milicu. Ja se ponašam kao da sam član njihove porodice. Kako je izgledalo kad te Željko pozvao prvi put? Ma ti to ne možeš, pa to je sudbina bila. Prvo, to samo meni može da se namisli, ne može nikom na ovoj planeti. Ti znaš da ja volim da vozim rolar. Da, da. I mene su maltretirali na prethodnoj televiziji. I čekaj, samo da vratim, mislim da propuštaš jedan značajan deo za naša gledalca. U svem tom haosu dok ti voziš rolare, tebi se dešava i razvod prvog braka. Sve znaš. Meni se bukvalno te godine, 21. promenio ceo život. Hoću ti kažem koliko sam ja morala da imam hrabrosti. Sad ću da ti ispričam. Ja sam trpela pritiske na televiziji gde sam nekad radila, gde sam bila i povređena kao osoba, kao radnik, kao čovek koji je 10 godina ostavio na, ajde otvoreno mogu da kažem, na Happy televiziji. To je televizija gde sam ja nastala, napravila ozbiljnu priču. Ja sam Happy televiziji dala celu svoju prvobitnu mladost i stvarno se, mislim, to treba drugi da vam priču koliko sam ja radila. Ja sam vodila jutarnji program od 16:30, tad je počinjao, do 13:00 i onda odem, odmorim 3 sata i onda me vrate da od 18:00 vodim Upoznajte parove. I to tako nije bilo malo, to je tako bilo ja sam 10 godina provela. Meri potvrđuje. E, tako da, eto, Meri potvrđuje, pa ona je bila moja producentkinja, ona je radila sa mnom, znači... Ona je meni glasa nebes. E, eto. I kada su me povredili, znači kad me taj jedan čovek povredio 21. godine, što mi nije poštovao i što nije poštovao moj rad i moje zalaganje i taj moj odnos prema poslu, ja sam se tog dana naljutila strašno na tog čoveka koji je meni rekao, evo sad prvi put to iznosim, da njegova emisija mora da krene za 3 dana i da njega uopšte ne interesuje kako je moje dete. Moje dete tada nije govorilo. Nije govorilo zato što sam ja po ceo dan provodila na Happy-u, toliko da sam morala da iznemim stan preko puta Happy-a da bih mogla sve da postignem. Evo, to je živa istina i to mogu da potvrde ljudi koji su tamo radili. Znači, zaista je tako bilo. I ja sam onako besna izašla iz kancelarije, zalupila vrata i donela odluku da se ja tu više neću vraćati. Nemam izlaz, ja nisam imala opciju, nisam kao imala drugo rešenje pa kao dajem otkaz. Ja sam uzela rolere, pošto je Kej tu 200 metara, i otišla da vozim rolere. I Petre, ja vozim roler.
Ja nalećem čelono na Željka Mitrovića na Keju. A da li je moguće? Dobro, to je Bog. To je već sve. Ja vozim rolere, a Željko došao da poseti Kevu. Majku njegovu koja živi u Zemunu, baka Milu, koju ja znam, jer sam s njom volala da popijem kafu i moja Lea je prve korake u Željkovoj kući učinila. Ja nikad baka Milku nisam koristila da zove Željka da bi mene Željko primio na ping. To je meni bilo ispod časti. To može baka Milka da potvrdi. Naleće Željko, ja se tu pozdravim sa njim. On je vidio da sam ja uplakana i pitao me šta se događa. Ja sam rekao da trpim veliki pritisak, da ja ne mogu više da nastavim posao jer meni dete ne priča. Ja sam loša majka, tako sam sebe doživljavala u tom momentu. A ti radiš da obezbediš sebi neku egzistenciju, znaš, to je moja 28. 9. godina. Znaš, nemaš para. Radiš za bedne pare, radiš mnogo. Ali ja sam uvek znala da će doći moj 5 minuta kad ću ja dematerializujem ceo moj trud od 10 godina prethodnih. I meni Željko kaže, sutra, znači to je bio recimo 27. maj, sutra u Šaranu u 3 popodne. Može, može. I sad zamisli koliko sam ja bila, ovo prvi put pričam, samo da znaš, koliko sam ja bila fair. Sutradan, ja ustanem i mene grize savest. Neću da odem na neki sastanak, a da prethodnom gazdi napišem poruku. Ja napišem prethodnom gazdi poruku, da li ja mogu da dođem kod tebe da popričamo? On meni napiše ne. Moja duša je bila na mestu. Ne, ne. Spakujem svoju tašnicu, sredim se, pravac u Šaran, ništa nisam moralno prekršila. Ja sam pitala, ja sam rekao ne, doviđenja, ko me neće i ne mora. Koga nema i bez njega se može i mora. Kako je izgledao prvi radni dan na Pinku? Čekaj da vidimo prvo na Pinku. Šta je bilo u Šaranu? Da, da. To nas je interesuje. Šaranu Željko Mitrović kasni. Ja gotovo, ispalit će me, znaš, one priča Željko kasti, pa ispalit će, on, znaš, ništa neće ispoštovati. Sedim ja u Šaranu, zvoni fiksni telefon, to nikad neće zavoriti. Dolazi konobar i meni daje fiksni. Ja ovako u čudu, pod stresom, nemam posao i sve. Ja se javljam i kaže, zdravo, ovde Željko, rekao, dobro. Kao, nemoj ništa da se brineš, kaže, ja dolazim do 5, ne mogu, imam sad jedan važan sastanak, me čekaj. Ja ovako kažem, Željko, čekaću te do ponoći, nemaš problema, ali molim te se pojavi, nemoj da mi ispališ. Ja meni kaže, neću, obećavam ti, u 5 sam tu. U 5 je došao da vam skratim priču, nosio je Filip Plain jaknu s rancem, jer on i ja uvek nosim rančeve, ja uvek nosim ranac. Sa leđa je došao, poljubio me u obraz, seo preko puta mene i rekao sledeću rečenicu. Ja ne znam gde si ti bila do sada u našem televizijskom životu i kako ja do sada nisam došao na ideju da ti dođeš kod nas. Od tada se više nikada nismo rastavili poslovno. Sklopile su se kockice i sa Milicom, jer sam ja počela kod Milice. I on je meni tada rekao, radit ćeš vikend jutro, sa mogućnošću treće emisije, znači 2 puta nedeljno, čak i 3. put. Plata će ti biti toliko. Ovo ti je za transfer. Ako bude morao da platim što moram da platim, za tebe ću da platim sve. Tad su mi suze već krenule, jer on je bio jedini muškarac u mom životu koji je meni dao lovu napred i nije gledao da ću ja da imam rejting. I kupio mi stan kada nije znao da će Jovana Jeremić postati ovo što je danas. I ja sam samo njemu rekla tada jednu rečenicu. On je verovao u mene. Ali misliš da stvarno nije znao? On je znao, on je više verovao u mene nego ja u sebe tada. Ja sam tad bila emotivno mrtva žena, potpuno poljuljenog samopouzdanja. Jer ne zaboravite da ja ostavljam i muža u tom momentu, znači razvodim se, odlazim, ja nemam, ja odlazim da živim kod sestre. Pustite vi Jovanu sad. Ja tad nisam imala ni jednu nekretninu. U Fiat Pantio 2000 evra. U levoj ruci uzimam dete, Leo, to nikad neću zaboraviti. U Johna Kennedy-a, u desnoj kofer kineski od 2000 dinara, roze koji se raspadao. Ulazim u Pando od 2500 evra i krećem u novi život. I prema tome, nemoj da mi dolaze neke žene da ih ja sad žalim. Ko je mene žalio tad? Niko. Znači, za sve sam se izborila s ovih 10 prstiju. Nisam imala ni frajera, ni mamu, ni tatu, ni nikog. Primila me sestra na stan i posle moj brođeni brat odigrao glavnu ulogu što me podržao. Ali ovo su mnogo važne stvari, da žene shvate da moraju da se bore za sebe i svoju sreću. Mnogi su davali sebi za pravo da komentarišu kako ti imaš, kako mnogi kažu, tvrde stavove po pitanju javnih brakova kada se dešavaju razvodi ili tako dalje. Zato što mi život nije mazio, da. Muškarac mora da bude naličje žene. Znači, ako je žena prva liga, muškarac mora isto da bude prva liga.
I koje su tu porodice? Žele li muškarac? Da, Dragan je prvi lig. Šta? Koje su tu porodice? Žele li muškarac? Muškarac je glava, žena je vrat. Mene sad zanima iz ove perspektive, tih proteklih 10 godina, da li se kažeš što si radila to što si radila ili si od onih ko zna zašto je to dobro? Ne, ne kajem se i opet da mogu da vratim vreme, opet bih prvi 10 godina radila na Happy, onda bih prešla na Pink. Jer sam na Happy ispekla sve svoje boljke, naučila lekcije, izgrešila gde je trebalo da izgrešim, napravila lapsuse, ispekla zanat. Drugo, na Happy ti nemaš uslove kao na Pinku, znači ti tu moraš da se snalaziš poput štapa i kanapa. To nije bila televizija gde su se ulagale pare, nego gde se od nas zatevalo da činimo nemoguće stvari da bi ta televizija imala rating. Što ni danas nije ništa mnogo različito. Šteta za tu televiziju, jer to je televizija s velikim potencijalom, ali nažalost drugačije mora s njom da se radi da bi ona bila number one. Ne znam da li te neko pitao svih ovih godina u medijima, da li postoji nešto zbog čega se kaješ? Neki intervju što si uradila, neku grešku koju si napravila? Nikad. Sve je trebalo da bude. I onaj Stafford je trebalo. Samo meni može se desiti. Imam ja jedno pitanje. Samo meni može da se desiti. Znači, pričala si sad o Željku Mitroviću, ali si prva voditeljka... Koji je moj supermen. Jeste. I ko na nas idu. Niko ne sme da mi ga dira. Ali si prva voditeljka koja je uživo u programu dobila kaznu. Jesam. Od njega. I kako si se tad osjećala u tom trenutku? Osjećala sam se ponosno. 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 Zato što sam tu kaznu pod jedan zaslužila. Dobro. Pod dva tu kaznu sam iznela dostojanstveno i damski na svojim štiklama sa osmehom stjuardese koja zna da s avionom nešto nije u redu. Ali nastavlja dalje da leti. I glavna stvar, bila sam ponosna na sebe jer sam znala da sam moralno učinila ispravnu stvar. A to što su se neki žalili i udarili meni packu, ja znam i ko su ti ljudi, to njima neka služi na čast. Izdržat će Jovana sve kazne. Nije to jedina kazna koju ću ja imati u mojoj karijeri novinarskoj. Biće još kazni, ali ja samo ne želim da me stigne kazna Boga. Sve ostale kazne ću ja da preživim. A otkud tolika energije? Da preživiš i sve kazni i sve i da samo guraš napred i napred. Zato što sam sama gradila karijeru i mnogo mi je bilo teško. Borila sam se kao lavica. Toliko sam imala prepreka, toliko su želeli da me nema, toliko su me podcenjivali, toliko su mi otimali, stalno su želeli da mi otimaju. Ko u našoj zemlji što otimaju Kosovo, otimaju, hoće Sandžak, hoće Vojvodinu. Tako su meni otimali sve. Bukvalno su mi otimali od 13. godine, od titule đaka generacije, pa poslije na besedništvu su htjeli da otmu, da postave neke druge. Jer ja sam borac i volim fair play. I znaš gdje sam gadna? Što obično ljudi koji su borci i vole fair play ćute kad se događa druga nepravda, gledaju svoje dupe. Ja ne. Ja kada vidim da je nepravda ili, na primjer, da je nešto učinjeno kako nije okej, ja o tome govorim. E, a ljudi u tim životnim situacijama često krenu da sumnjaju onda u sebe. Jel si imala tu fazu? Nikad. Najgore kad mi u životu bilo, kad bi se raspadao ceo moj svet, ja nikad nisam sumnjala u sebe. Jer sam znala da Lea ima samo mene i da ja to sve to moram da rešim. I nikad nisam se ni osjećala samo zato što sam znala da je uvijek Bog bio sa mnom. I stvarno me on čuvao. Baš me čuvao ceo život. I su li se pogledi ili život promenili nakon porođaja? Odgovornija sam. Odgovornija sam i ženstvenija sam. A pogledi se nisu promenili, mislim da sam samo još stroža. Najiskrenije. Stroža prema životu, sebi ili prema detetu? Prema muškarcima. Prema muškarcima. Da. A sad si u novoj situaciji, svi smo ispratili... I prema Draganu si sad stroža. I do Dragana, a i prema Draganu, naravno. I celu njegovu porodicu. Okačila si skoro jedan interesantan post na Instagramu sa njegovim sinovima, gde Lea nekim slučajem nije bila tu. Evo ja ga sad sam ga upravo pustio. Kod moj mami Lea. Tako je, to si mi pisala. Sad nas gleda, veliki pozdrav za moju mamu i tatu i Leo. Pozdrav za celu porodicu. Reci mi, kako su te prihvatili Draganovi sinovi? Da li je sve kao što kažu životni Instagram, ipak dok od tebe jeste životni Instagram? Sve je onako kako je? Prihvatili su me sjajno, prihvatili su me kao bukvalno sastavnog člana porodice i kao svog najboljeg prijatelja. Glupo je to reći maćeha, jer njima nisam maćeha, oni su faktički moje godište, sin jedan je 95, drugi je 2000. godište, ja sam 90, to znači gotovo smo 5 godina razlike, 10, mislim, 10. mlađeg, 5. od starijeg i tako da se mi svi družimo, mi smo jedna velika porodica i mi smo sada Draganovi operativci. Vidi, poleti koliko je Dragan srećan čovek kad je okružen takvom omladinom. Tako je. Žena mu je mlada, sinovi, svi redom. To je fontana energije pre svega. Šta? To je fontana energije. Jeste, on je meni, nekako ja sam ušla u njegov život kada je i njemu negde tako bilo
bilo onako, bio je on dosta zatvoren. Znaš, nije dragan tip uopšte muškarca koji, koga su žene toliko intrigirale. On je mene privukao kod Vučka na rođendanu, kod Vučićevića, to je vrlo interesantno. Zato što je čovek, to će izaći jedna emisija sada, ja sam opisala Dragana kako, šta je mene zaintrigiralo kod njega. Prvo, ja ne podnosim, šta ja ne volim? Muške hvalisavce, muške, ja smem da se izrazim? Naravno. Jebače. Zatim, muške, one koji, znaš, danas sam bio sa ovom, sutra sve, one su, znaš, mnogo velike, ovamo na delu tri manje. Dragan je ovako došao kod Vučićevića na rođendanu. Seo je, prvo je došao, pozdravio se sa mnom. Ja sam sedela ovde sa Đedovićkom ministarkom, sa Handanovićem i još neki likovi su tu bili, a Dragan je imao sto pored. On je sve vreme, ja to nikad neću zaboraviti, ovako sedeo, ali čekaj, sa sve svojom muškošću, ovako se zaturio, vino mu je bilo tu i čovek je sve vreme ovako, pa u mene. Ovako u čašu, pa u mene. Cijelo večer samo gledao u čašu i mene. Da ti čovjek gleda, ne dva sata, to je trajalo. On je jednostavno meni poslao poruku to večer da njega ne interesuje ni jedna druga žena te noći koja se našla u toj prostoriji osim mene. Ja sam tu poruku razumela i to je meni ostalo malo mozgu. A onda sam ja došla ovde sa Aleksom, Andrijana je bila tu i Vučko i mi smo se šalili. On je nabacivao Dragan Andrijani. Andrijana, slušaj kakva je Andrijana, upolivo za frajere. A ne kažemo, to mene ne interesuje, a on mora da je neki žval, ne razumeš, neću ja to, mene to. A ja se setim tog čoveka koji meni je ostao u malom mozgu. Ne, odreagujem ja na svakog. Prvo, prošla sam u životu. Ja nisam nevinašce, nisam neka presveta Deva Marija kao što ove se ponaša na televiziji. Nisam naivna, prošla sam, ali zato znam da odaberem. Moram da te prekinem samo kad smo kod te večeri. Je li ti bilo žao što ti nije prišao to večer nego te samo gledao? Ne, to mi je bilo intrigantno. Da je prišao ne bi mi bio zanimljiv. Ali misliš da se plašio tebe da ti priđe? Ne, pa bilo mu je neprijatno. Nije znao moj temperament jer se mene predvidiva, da. On je mene samo znao na čao čao. I mi smo se šalili i ja sam rekao, slušaj, ako Andrijana njega neću, ja bi mogla da probam, vi kažemo ovo sad nešto što mi se događa u životu, nije ništa impozantno, moglo bi da bude završeno i zamenjeno za nešto kvalitetno. I ja kažem, aj ti zovi Dragana da vidimo mi kad je on rođen. Znači ti si mala dečka u tom momentu. Prvo nadam za kartu. Ostavila sam ja, da, zbog Dragana sam i ostavljala. To nismo znali. Da, da. I tako je se počelo. I kad je rođen? Čekaj, to ne znamo šta je u horoskopu. 4. avgust, lav. Znači, lav i škorpio je lav. Kao moj prvi suprug, lav. Da. Mene ovo živo zanima, koliko se je horoskop ispostavio kao istinit, generalno u vezama, braku? Čekaj, poslaćemo horoskop, žena priča sad upoznavanje, kako je išlo dalje. Znači, bila si ovde, Vučko Andrijana priča. Vučko je kum. Dobro, to znamo. Vučko je kum i ništa. Dragan ga je, Vučko ga je okrenuo i on je rekao 4. avgust, ja sam rekla sasvim dovoljno za mene koja poznajem astrologiju. Dobro, jer to je moja treća ljubav. Prva je televizija, druga je politika, treća je astrologija. Ja sam rekla sasvim dovoljno za prvi dejt. I on ne veruje što čuje. Ja kažem, Dragane, jeste li vi slobodni večeras da idemo u Franš? Ja njega pitam. On se izbezumio. Ne zna šta ga snašlo. Čovjek nije mogao da očekuje. Jovana Jeremić zove nekoga. Da, Jovana Jeremić zove. Kada Jovana Jeremić odluči nešto, Jovana Jeremić ide i to radi. Jer Jovana Jeremić je žena koja ima muda do poda i nema taj problem. Jer sam ja već odlučila da želim da idem sa njim. Nisam se dvoumila. I on meni kaže, ne mogu večeras, ali mogu u četvrtak. Sećam se kod je juče bila, Jupiterov dan. E, upravo mi šalje, Dragan, lav te volim nogom. I kaže, on meni mogu u četvrtak. Rekao, nema problema, aha, rekao, pomisli mi u sebi, sviđa mi se to što nije odmah nasao na moju prvu, nego će onda vodi igru, a ja da ga pratim, to mi se sviđa. Rekao, nema problema, Dragane, u četvrtak se onda vidimo. Uzet će broj, rekao, od Vučka. A ti formalno sa njim, kao da zakazuješ sastanak. Normalno, pa mi se čovjek nije ni pitao. Pa ne mogu ja odmah da ga muvam, rekao, Vučićevića, šta će mi Vučićević zamuvati. Onda se spojio, on može sada ide. I mi smo otišli u Franš. Jedan, drugi, treći put vidi, nije lako odlučiti da uđeš u emotivnu vezu sa mnom. Zato što je moj Dragan znao šta to nosi sa sobom. I zato je uspeo u odnosu sa mnom. Jer je znao da je to jedna velika odgovornost. Da to ako se ispostavi kao ljubav, da to nosi veliko opterećenje u smislu poznatosti i javnosti. Jer ja nisam srednje poznata javna ličnost. Ja sam mega zvezda u svom poslu. Malo je zvezda u televizijskom voditeljstvu. Mnogo je novinara, malo je zvezda. Mnogo je lice, malo je ličnosti. I njemu je trebalo tri sastanka da on to prelomi.
I javljaju mi se neki bivši saradnici sa Happy, evo Janica, pozdravljam je ovim putem pored Meri, koji su radile sa mnom, mogu sve ovo da potvrde što sam pričala. I on je to meni posle rekao, on je doneo odluku da prosto hoće da prelomi u sebi sve rizike i baš je bio muškarac. Ali ja sam želela da to u početku bude tajna i on se složio sa tim dok mi ne učvrstimo vezu. I ja ne bih sigurno rekla za tu vezu do možda sada. Dan je izašao onaj snimak posle svadbe sina, koje je neko snimio i dao kuriru. Prodao kuriru. Ja znam tačno kako je to išlo i znam i koja je to osoba uradila. Mi to saznajemo i pitamo Vučko, kaže ne znam ja. E, tu je Vučko. Zato je Vučko moj najbolji prijatelj. Nije hteo da te oda. Vučko me nikad nije odao. Kako je muž izdržao pritisak javnosti? Ko je prvi? Ko je prvi muž? Najnoviji. A ovo je drugi sad, Dragan je faktički drugi. Pa mogu da ti kažem, on uživa u tome fantastičnom nosi, jer je lav. Lavovi vole ta svetla reflektora. Posebno, interesantna stvar je... Ali kad je rekao već muž, kada će svadba, Jovana? Ne opterećujem se, ja sam već jednom bila udata, sada biram da budem sretna. Da, da. Znači, mora prvo vila da se završi, pa ona... Vila se završava. Da, vila se završava, Rolex si dobila. Evo ga, to sam od drugarice, izvini, nisam od Dragana. Aha, skuplji od ovog, ovo je početna bebica. Ovo sam dobila najbolje prijateljice, ako sam ovo dobila najbolje prijateljice, ne znam što mi ostaje. Ja se izvinjavam, ali tako je. Da se vratimo na tvoju izjavu, rekla si stan u centru Beograda, ali si dobila vilu. Ja sam sebi kupila dva stana, ne jedan, nego dva. Ali kažem od partnera, nisi dobila stan, nego vilu, nešto mnogo veće od toga, koja se zove Jovana. Jeste, i završava vas, imat ćete priliku i da dođete kad se završi, radit ćemo neki fotosession na bazenu. U ili Jovana. Jeste i prelepi pogled i samo što ja ne otkrivam gdje je ta kuća, jer ne želim prosto da imamo probleme sa nekim psihomanijacima i tako dalje. Imali smo i u prošlosti, bar sam ja imala. Dobro, pa ti si atraktivna vrlo žena, drugo, najpopularnija si u zemlji vrlo često, ne samo kao voditeljka, nego vrlo često si broj jedan kao osoba i na svim pretraživanjima i na društvenim mrežama. I onda, reci mi, jel si imala neko neprijatno iskustvo sa nekim psihopatom koji te uhodio? Zbog čega sad želiš da ostane nova lokacija tajna? Yes. Imali smo i upade i u dvorište i svašta nešto smo mi imali. Svašta pišu, šalju svuda. Ali sve smo proživali. Jer evo, naveli smo i... Ja mislim, aha. Evo, naveli smo popularna, uspešna i tako dalje. Nekako kada ti se ljudi dive, to budi u njima i zavist. Koliko ljudi koji su ti možda pre slave, pre tog ogromnog buma koji si napravila, koji su ti bili prijatelji, si shvatila da ti u jednom trenutku... Pa, da li da ti zavide, da li da ste odjednom postali neprijatelj jer žele da te sruše? Ne prijemim što si uspešna. Ne bavim se njima uopšte, sve dok moraju da me slušaju. A morat će i naravno i 40 godina. Da li si primetila da se neko nekad sa tobom druži i iskoristi? Ja za svakog znam tačno šta mi misli. A to što ja neću da im pokažem da znam njihovu perfidnost i zlobu prema meni, to je moj uspeh jer ja sam se ipak školovala da budem vrhunski političar. Znači, ja sam završila političke partije i sisteme. Ja sam zapravo političar u novinarima. Ja nisam izabrala da se bavim politikom zato što moja sestra je govorila da sam ja rođeni političar, ali me život odveo u novinarstvo, tako da ja jako dobro znam da balansiram. Koliko god delovala eksplozivno, veliki sam diplomata, namazana sam vrlo, posebno kada vidim da imam duele ili treba da igram sa nekim perfidnim, pokvarenim ljudima. Hvala Bogu, imala sam školu života u ligu, a i na Happy-u, svega je bilo. Tako da nisam baš tako naivan igrač. A da li će Jovana nekad ući u politiku? O tom potom, ima vremena za mene, ima sad ovde mudrih političara. Ja se gurati neću, meni je televizija primarno, moj san je da ja tu opstanem i da budem neko ko jednostavno diktira trendove u Srbiji, a što se politike tiče, sve stvari su moguće, ali to mi nije prioritet. Ali najiskrenije mi to nije prioritet. I ne bih voljela da se bavim politikom, ali nekad se ne pitaš ti, nego se pita Bog. A kad si neophodan društvu i državi, onda je tvoja dužnost da slušaš. Tako. I da radiš. Pošto si rekla da gledaš Informer, i pošto smo na drugom kolegijumu, da se vratimo malo na teme, da krenemo teme, da čujemo tvoje komentare na razna pitanja. Evo, režija može da spremi video majke Svetlane, inače to je majka osumnjičenog za ubistvo male Danke. Je li istina da ona napala novinare? Evo, sad ćeš da pogledaš video, ona je rekla, ona je pravdala sina ubicu i... Kaže, on to nije uradio, sve je namještaljka. Evo, režija može da pusti ovaj snimak pa da pogledamo pa da prokomentarišemo.
A gde ste pošli? Idemo u hitno ovde. Nije vam dobro, jel? Nije mi nikako. Ovde je što kad dolaze oni iz Bora, oni jebi infuziju malo. Recite mi, jeste razgovarali sa advokatom? Pa jesam. I? Rekao da je bio na onaj. Jel se video sa Radetom? Nisam. Advokat, jel se video sa Radetom? Nisam i nije sinoć rekao. A nisu mogli da dođu na sahranu? Ne, nisam bila. Nisu? Ne. Koga ste imali? Ko je bio? Jeste imali? Komšije, komšije su bile. A rođaci? Rođaci, slabo što sam bila, što sam imala, nisu došli ni jedni. A šta kažu, hoće li vas saslušati ili ne u tužilaštvu? Jeste nešto advokat kaže? Ste davali neki iskaz do sada? Nisam, pa pet puta sam bila u... I šta mislite? Ja mislim da nije tačno i gotovo. Evo tako je. Ja ne mogu više, idem. Nema ko da me vozi, idem ovde. A kad ulazi ovde hitna iz Bora, on mi ja bi jednu infuziju. A kažite mi, da li ste bili jutros na pojutrici, na groblje? Se u ovom kraju ide prvo jutro na groblje? Sutra. Znači prvi sutra, put je drugo jutro. Da, tako? Drugog jutra. I a preko sutra on je bez sveću, kod nas je običaj, nosi se jedna tegla i stavi se... Umrlica i žito i to idemo u crkvu u 8:30. A ja ne mogu da stojim tamo uopšte, nego rekao pop, kaže dođi malo i kaže posle, kaže će da ideš kući. Niste imali nikakav kontakt sa Radetom? Ne, ni preko to. Znači i dalje mislite da nisu radili? Evo to. Da je sve ovo bilo kod vas što se traži? To je... A to što je, pa kako je Dejan priznao? Ne znam. Meni ništa niko nije rekao. Možda nema šaljka nešto. Ja ne dolaze kod vas ovde više? Ne, ne. Nego sami morate da idete do ambulante selske? Ne, sve je. A što? Oni dolazu i skipne i samo i mere pritisak i... A kažete mi šta kažu komšije? Šta kažu? Ne znam i gotovo. Jel hoće da dođu komšije kod vas ili samo ove prve komšije? A pa dolazu, ima još, ali sad su u polju. A dolazu, dolazu one, dolazu uveče. I sedi sa mnom. Uveče? Ja se plašim kad ovi dođu novinari. Od koga se plašite? Od novinara. A od novinara, a zašto? Samo slikaju, samo pišu ono se. Ne mogu više gošći. Ovako ću idem polako. Bio jedan tu skola, ali nisam ga zaustavila. Je li daleko ovde ambulanta? Evo gde je ova. Ode i idem u gol. Je li ovo prvi put da idete sami od kad se ovo desilo? Prvi put sama. Ovako da ne mogu. Iće bilo tako. Sad danas ne ide, sutra ide na groblje, prekućite u crkvu, opet na groblje do 40 dana, da li smenda dan 40 dana ide. Znači vi dalje mislite da to što je priznao vaš sin, da to nije istina? Ne znam ja to, ne znam, meni niko nije rekao. Ne znam i ne znam i ne znam i ne znam. To je malo dete, 2 godine. Ne znam. Vidjela ovo sunce. Možda to drugi napravio pa namestili se. Ne znam pa ne znam. I od vas se plašim. Plašite se od mene? Od milicije. Pa ne od tebe, nego samo dođu i samo slikaju to. Juče su slikali sve. Jer je dolazila policija ponovo da pretražuje dvorište. Okolinu, kod vas, vaš plać. I šta su izneli iz kuće, tetka Svetlana? Šta su uzeli da vidiš? 7 papira imam. Pa šta su vam uzeli? Šta je policija uzela? I motorna testera. I došli ovi sa belo delo. Sa neki bris. Forenzika. Od 3 do pola... Od 10 do pola 3 uvijek. E su vam uzimali iz kuće nešto? Iz kuće uzimali.
Pa ima tamo sve piše kuće. Je li istina da su vam da je policija uzimala noževe iz kuće i... Ali to mora, to je njihov posao. To samo mora... sad meni dušu da uzimam. Morate da razumete i njihov posao. Dušu mi gotovo, ne znam. Pa zamislite kako je roditeljima od male devojčice. Ne, ne znam ništa, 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 ne znam gotovo. Jovana, evo imali smo prilike da vidimo kako majka jednog od osumnjičenih za ovo ubistvo koji je i priznao da je izvršio ovaj monstruozni zločin, pravda svog sina, kaže da su mu smestili, da je to neko drugi uradio i tako dalje. Koja je bila tvoja reakcija kada si saznala šta se zapravo desilo, kada je predsjednik rekao to? Da li si mogla uopšte da veruješ? Ne, ta uopšte vidi, taj scenarij meni nikako nije bio jasno, iskreno. Mislim, ja to nisam mogla ni da zamislim da može da se desi, da neko može da ubije decu, dete, da udari. I dalje to ne mogu da shvatim, da neko može da udari dete, da mu ne pruži pomoć i onda da ga udavi ako je dete živo. To mi je i dalje nepojmljivo. Misliš li da to ljudsko biće zapravo i ne može da shvati? Normalan čovek ne može. Normalan čovek ne može. Normalan čovek ne može. Ali, znaš kako... Sad, opet nepopularne stvari treba da je kažemo, jel? Ali ako se ne nađe telo devojčice, to otvara jednu pandorinu kutiju. Prvo, teoretičara zavere, da li je ovo sve istina, što smo mi čuli, videli, što nam je saopšteno, a onda se postavlja pitanje i da li su oni nešto još monstruoznije uradili sa telom kad telo nije pronađeno. Bojim se da je telo ili spaljeno, ili je bačeno u reku, u šahtu, ili je raskomadano. Nije isključeno da je telo više puta prebacivano s jednog mesta na drugo mesto, dok je trajao postupak istrage. I oni sigurno nešto kriju monstruoznije od ovoga svega što smo čuli, čim nisu otkrili gde je telo. Oni će svakako ceo život provesti u zatvoru. Ali pratila si evo celu istragu i dok još uvek nismo znali ni šta je ishod i kada smo saznali kako se monstruozno zločin desilo, isplivalo je mnogo detalja i nakon cele te vesti. Šta je možda bilo najmonstruoznije i šta te najviše šokiralo od detalja koje su izložili? To što nisu detetu pružili pomoć, što kad su videli da je dete bilo samo nesvešćeno i da se povratilo, samo je trebalo da vrate dete majici. Oni su ga udavili. Pa mislim, to je, taj moment je meni neshvatljiv. To niko ne može da shvati. Da, ne može biti svoje emocije, to ne mogu da shvati. Ja sam bila ubeđena da je u ovoj situaciji trafiking u pitanju. Bila sam ubeđena da je... Tako je, to je... I mogla sam da se kladim u sve što imam da je trafiking u pitanju. To si rekla kod nas u jednoj emisiji, da su te napali. Napali su me na društvenim mrežama. Na društvenim mrežama, ali tek nakon. Dok nismo znali šta se desilo sa malom Dankom, ti si bila, čak otići ću, citirat ću neke komentara, ništa lično. Prvi put je rekla nešto pametno. Toliko se nacija ujedinila u tome da je trafiking u pitanju, da si ti postavila pravu teoriju, da je to bilo neviđen broj tih komentara, dok se nije ovo desilo, onda si doživjela drugi linč. Tako da sad, mnoge zanima šta sada misliš. Niko ne ulazi u koren toga. Niko ne ulazi u to da su se ljudi ponadali da je trafiking zbog toga jer su se nadali da je Danka živa. Niko nije želeo da prizna da je... Dobro, u svakom slučaju, kako gledaš na... Ma stani, da ti ja kažem jednu stvar. Ako se telo ne nađe, sve teorije se pale iz početka. To je moj odgovor. Hvala ti. Mogu da me razapinju, nek rade šta god hoće, ja svoj stav u sve u životu imam. Posebno ti što su uzeli da me razapinju u društvenim mrežama, kada sam rekao da je trafinging, a onda lepo smo imali ministra koji je izašao i rekao da je istraga išla u tri pravca. Išla je i ka spolja, da su dete u Beču, išlo je i prema radnicima vodovoda, išla je istraga i prema majici i prema svima. Niko nije napao roditelje s ciljem da ih smesti u zatvor, nego smo samo razgovarali, svako ima pravo da razmišlja na televiziji uz ogradu. Ja sam rekao da to nije zvanično mišljenje struke, da je to moje lično mišljenje, imam pravo da mislim. Pa su oni rekli, nemoj da misliš, misliću. Pa pazi da ćete vi da mi zabranite da mislim. Vi, čije ime i prezime, niko nikad neće da zapamti. Niti ćete nešto značiti u istoriji Srbije, medija ili bilo čega. Neki su na društvenim mrežama davali sebi za pravo i dizali se... Ma tu je bilo i poznatih. Tu je bila jedna političarka, u stvari dve političarke, koja je Bog zaboravio.
Pa se šlihtaju i Vučiću i nama novinarima da ih zovemo u jutarnje programe da ih majka ne zaboravi. Pošto ih je Bog zaboravio, da ih majka ne zaboravi, mole nas da ih zovemo u jutarnje programe. Ima li toga, Jovana? Pa ja poludim kad... Ja poludim kad me neko pozove i pita da li može da gostuje u jutarnjem programu. A da li su ti ljudi sveta politike nudili novac da dođu u jutarnje programe? Svega je bilo. Svašta. I sveta politike, da ti kažem, ti imaš određeni krug ljudi koji ti gostuje. Ali bilo je tu, kako da ne, bilo je tu, na primjer, nekih analitičara u Povoju, razumeš, koji su hteli da iz analitike pređu u politiku. Da. Nema tu kod mene. Znaš što sam ja prva? Što meni pare nisu uzele dušu. Da, i što ja ne dovodim goste zbog nekog materijalnog interesa. E, ali si dobila te nepristojne ponude. Ja neću nikada dovesti nekog ko ne može da mi donese šer u emisiji. I zato ja sam pretnja za mnoge. Jer sa mnom nema dilova. Ja nemam kombinacije, nisam ja niči PR. Ja mogu da učinim kolegi koji možda nekome radi PR i ja znam da je on uzeo pare za to i moli mene da mu ja primim nekog u jutarnji. Ako mi je dobar kolega, to ću da uradim jedan put. Ako taj gost meni vrši posao da je za moj rejting super, jer ja od toga nemam ništa. Tako je. Ja imam samo rejting ili nemam rejting. Ja se ne prodajem za 300, 400, 500 evra. Posebno sada je to vrlo, da kažem, aktualno. To je za mene ispod časti da neko preprodaje televizijske minute televizije. Prvo, to je izdaja gazdi za čiju kuću radiš. To se ne radi. Časnije je reći, slušaj, ej, ne znam, Željko, Milice, vidi, meni ovog meseca treba 5000 evra još. Neću da ti radim iza leđa, neću da naplaćujem gostovanja. Ajme, pokloni mi 5000 evra. Mogu li, možda to... Veruj mi da će oni to da ti daju. Ali ako radiš iza leđa, to je za svaku osobu. Iskrenost. Posebno ako pokušavaš da uvučeš druge ljude koji nemaju veze s tim. Ne pričam ja ovo slučajno, pričam zbog nekih stvari relativno svežih koje sam se desila. Ali hoću da mi kažeš to, da li ti je neko rekao, evo, platit ću ti gostovanje. Od toga imaš koliko hoćeš. Toga imaš koliko hoćeš. A možda nam otkriješ ko? Pa, mnogi njih. Mnogi pevači su to bili u Povoju i ja ih nikad iz principa nisam dovodila. Jer nikad nisam želela da sutra neko pomisli da sam ja u tome imala udela ili sam se ja okoristila. Ne, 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 ne. Ja izbjegam. Znači, pevači su najviše. Pa, većinom pevači. A koje cifre se to vrte? Koliko nude para da dođe da gostu? Pa, ne znam. Moraš da pitaš ove koji su uzimale lovu. Ja stvarno nisam uzimala. Najiskrenije ti kažem. Tako da... I mora da se pravi razlika. Drugo je ko traži, a drugo je kada neko dođe, na primjer, ja imam gosti sada, dođu mi, kupe mi parfem. Šta je tu ružno? Da, dobro, to nije. Znači, to je znak poštovanja. Ja kad odem u neku emisiju, kad nekog cijenim i poštujem, kupem mu parfem. Znači, dobijala sam, ja dobijam puno poklona. Dobijala sam i parfeme, i cveće koje ne podnosim, sad znaju da mi ne bacaju pare na cveće. Dobijala sam i donjiveš, i čarape, i mede, i srcu lenca. I dobijala sam i ogrlice, dobijala sam i narukvice, i prse. Svašta sam ja dobijala. A da ja uzmem pare. Da se ja ukoristim to, da svoju firmu na neki način izigram, to nikad nećete doživotno čuti. Ja sutra da nemam, ja ću da okrenem telefon da kažem da nemam i da mi to treba i da me puste. A da uradim iza leđa nikad. Jer sam ja ćerka privatnika. Moj tata je držao restoran ceo život. Ja ne volim ljude koji kradu na poslu. Znači, uvek cenim iskrenost. Tako. Eto. A koji je najvredniji poklon koji si dobila od gosta? Parfem. Ali skup onaj parfem, naš muški parfem od 100 evra do 700 evra. Eto, parfem neka bude. Daj od 700. Da, 700, da, da, da. To je inače moj omiljeni. To vam je, Bože, stao mi je mozak, čuveni ova islamska, muslimanska marka, arapska, Bože, Bože, Bože. Ajmo, koleginice. Edip se zove. Mislim da se Edip, setit ću se do kraja. Zeleno je pakovanje, onako, baš... Arapski parfem. Ako nije tajna, ko je poklonio taj parfem? Joj, ne mogu da se... U stvari, znam ko je. E, taj parfem sam dobila od jednog lekara. Vidiš ti, lekari... Lekara? Da, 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 od lekara. Ali dobro, sad, to je bilo pre Dragana. Ajde, sad šta se sad... Dobro, dobro, ne bih samo pitan. Sad mi je odna informacija, sve. A kog lekara? A koji lekar? E, sad, koji lekar? Ali ime prezime može samo grana medicina kojom se bavi. Ne. Bilo nekad. Sad si rekla, to je bilo pre Dragana. Sad znači da ne smeju da ti...
donose poklone u emisiju. Sad to mora, vidi, poklon se nikad ne odbija. Ja obožavam poklone, kupujte mi poklone. Kad smo već kod ove teme, mene zanima kako si reagovala na vest da stiže Louis Vuitton u Beograd. Jao, ja sam se oduševila. Ja sam mislila da li je Vučić, šta se Vučiću desilo kada je to zaopštio. Da, čudno, da, da, da. Mi smo se začudili, da. Šta, zato što to niko ne očekuje da Vučića, znaš, on deluje, on je strog, on je disciplinovan, on daj, drži, ne daj, radi, o, o, kakav Louis Vuitton, kakvi Dioravi, to on prezire. Sjetite se samo šta se događalo u prošlosti, ministarke koje su to nosile, on to ne voli, on voli. Jeste, stalno kritikuje sve koji nose tu marke. Ja obožavam. Da mogu, samo bih nosila Louis Vuitton. Dior i sad dosta imam da kažem tih malo ekskluzivnijih stvari. Meni je mormar u skladu sa nivom življenja. Čekaj, Jovana, koliko košta? Znači, nisam vlažni moralista, obožavam markirane stvari i skupe stvari. I živim za to da bude mršava, zgodna, lepa i da nosim skupe stvari. Ako neko što voli, ja to volim. Šta trenutno nosiš u outfit? Šta trenutno nosim? Rekli bismo koliko košta tvoj outfit, ali cenit ćemo da zalebarimo. Ja imam jednu marku italijansku, nećeš verovati, reći ću ti, ona je svetski poznata dizajnerka, Elisabetta Franci, nosim najviše njene stvari. Skupe su je stvari, ali nisu ni preskupe, ali su skupe. Da. Ali su stvari za ceo život. I kada bude došla u Beograd, ja ću raditi intervju sa njom. Evo, to je jedna ekskluziva sa Elisabetom. Mislim, to je moja želja i trebalo bi tako da bude. To je svetski nivo. Zato što nas je spojio jedan čovek i to je stvarno, ona je bukvalno Coco Chanel 20. vek. Opa. Pa googlajte i vidite ko je Elisabeta. I ti danas izgledaš kao da si iz Chanela došla. Ovo je jednostavan komplet, ali ja se najbolje osjećam u ovakvim Chanel kompletima. Prosto to mi je rekao za svaki dan, ali volim uvijek da budem seksi. Dobro, ali za Louis Vuitton nisi mi otkrila šta ćeš da kupiš prvo. U Beogradu. Ne znam, prvo čekaj da vidim gdje se otvara. Nisam propratila. U Beogradu na vodi, da. Da. Znači, rollerima direktno ulazim u Louis Vuitton. Rollerima, tako je. Možeš i... Da nervi napad onih... Možeš i rollere Louis Vuitton da kupiš taman. Do tada. Ako budu rolleri... Do 2026. da kupiš i direkt u Louis Vuitton u rollerima. Je, mogu bi stvarno da napravi rollere, ali moraju da budu silikonski točkići jer oni idu brže. Ali čekajte, mene od kad je krenulo ovo gostovanje spamuju ljudi sa porukama. Pita za Draganu Mirković, pita za Draganu Mirković. Ja moram da pitam. Čekaj, što pitaj mene, pitaj me šta hoćeš. Mišljenje o celom tom slučaju, da ga tako nazovem, Dragane Mirković i Tonija, njihovom razvodu. Izvini, ali samo pre nego što govori, ja hoću da dodam. Mene spamuju ljudi, ne trepćemo. Da li je videla, da li si videla šta je Mile Kitić rekao za Draganu Mirković? Šta je rekao? Kaže, šta ako su se rastali, nisam se čuo sa njom, niti želim. Što prave pompu od toga? Mile. Što prave pompu od toga, što iznosi svoju intimu? Mile je baš oštro onako reagova. E, sad nam ti reci svoj stav, a onda možeš da prokomentarišeš i Mileta. Moj stav je jasan. Ja sam jedna od retkih koja je rekla apsolutnu istinu i vidim da su mi svi ludilo podržali. Nastavno. Da, posle sam sedela se sa jednim čovekom, jako je poznat, jako uspešan, ima mnogo uspešnog sina i baš kaže, svaka ti čast što si rekla, niko nije smeo da kaže istinu na televiziji, ti si to rekla. Ja Draganu izuzetno cenim, volim njene pesme, i zato sam i bila iskrena. Šta je vama tu, ajde ovako, da ja vas pitam, šta je vama tu nejasno? Šta je vas tu frapiralo? Šta je tebe Musa frapiralo u slučaju Dragane Mirković? I mene iskreno ništa. Čekaj, jesmo svi mi znali, ajde pričamo iskreno, se mi ne foliramo. Tako, znali smo, jest. Jesmo mi znali da mi oni vara posljednjih 10 godina ko novinari? Istina. E, ali vidite, ali vidite. Znali smo, mi smo svi to znali. Znali smo čak i sa kojima je vara, znali smo i kojima je u kombinaciji u Beogradu, koje je u Beču, koje je vamo, koje je tamo. Znači, znali smo. Pitanje je, o važnije od Tonijeve švaleracije je, šta je Dragana radila u tim situacijama? Pa gde je ona bila? Pa zašto ga nije ostavila odmah? Kakvo je to ostajanje? Jedno je, kako je to ostajanje u braku gde te neko ne poštuje? Pa možda mi čekaj, Jovana, mnogo je živo. Ma nema ljudi, promene kakav je, takav je, tu promene nema. Mnogo je i mnoge su vezne, to u njenom slučaju nije slučaj da je ona bez novca,
ali postoji mnogo žena, sama si govorila 1000 puta da žene ostaju u brakovima iako znaju da ih suprug vara. Zašto? Zato što nemaju od čega da žive. To su mučenice. Da li misliš da je i Draganin motiv bio novac ili ona nije želela da pravi skandal da ne bi upeglala? Nije njoj bio motiv novac. Dragan je bila sramota, šta će selo da kaže, ona ima taj mentalitet Luči iz Kasidola. To je taj seoski mentalitet, šta će selo da kaže, od čega sam se ja oslobodila onda kad sam otišla, kamo sreće da sam ranije otišla. Dakle, ja, to je u njenom slučaju bilo. A žene koje se ne razvode zbog materijalnog su za mene mučenice. Zato što treba da budu samostalne. Žena mora da ima svoj posao, žena mora da ima svoj auto, mora da ima svoje dete, mora da ima, znači sve svoje. I onda ima pravo i da traži. A ove koje traže, nemaju ništa, su sponzoruše za mene. Da li su bračne ili vanbračne, to je sad već pitanje. Postoji bračna sponzoruša. Šta me gledate? To su vam sve ove udate žene koje su zbog para sa svojim muževima. Znaju da ih oni baraju, pa zato ćute i trpe. Znaš, kad bi ja to uradila? Nikad. Da. Vidi, ja poruku da nađem. Bilo bi arrivederci, signore. A doviđenja. Kontra jedan Hvala ti, moj pokojni deda vladete, ima jednu rečenicu, znaš koju? Žao mi je što smo se upoznali. Tako je on uvek govorio kad ga neko iznervira u Valjevu, Valjevac. Znači, kad vas neko prevari, ustanite ovako i kažite. Bože, hvala ti što si me blagosiljao. Što si mi otvorio oči da vidim da me on ili ona vara i hvala ti što si mi dao jednu novu mogućnost da ponovo doživim jednu veliku ljubav i veliku premijeru svog života. Slavite kad vas prevare, jer vam život otvara mogućnosti da upoznate još jačeg i boljeg frajera ili još jaču i bolju ženu. Nemoj da patite, niko ne treba da pati. Kad ga neko prevari, kad znate da vaš to nije bio faul, slavite, Bog vas je oslobodio majmuna. Da, naravno. Ili dobro, to je. Ja ću postaviti jedno pitanje koje može da otvori Pandorinu kutiju, ali ko više vara, muškarci ili žene? Podjednako je to, to nema nikakve veze. Žene mnogo varaju. Ja evo vidim na društvenim mrežama, evo konstantno kad uđem na mrežu X, kad pogledam neke tweetove, ispada smo mi muškarci, znači, ja ne znam, evo vidim da konstantno neke žene... Kolegi, pošto smo se već dotakli razvoda Dragane Mirković, pa mogli smo da se sad totalno suprotna situacija kod jednog dobrog kolege Harisa Džinović. E, to sam ja zamerio, na primjer, Jovani. Znala sam. Zato što je za Draganu rekla, mora da smrša, mora da promeni stil. A za Harisa ništa. Nema da smrša Harisa. Ništila sam Harisa, ali sve iz pozitivne namere. Nismo ništa čuli za Harisa. Evo, sad ću da vam kažem. Ovako, Haris Džinović. Melina ili Harisa? Ista je situacija. Melina. Okej. Evo zašto. Zašto? Ne mislim ja da je ona neka moralna gromada. Naravno. Ja njoj osporavam što ga varala. To nije okej. Trebalo je da se raziđe i da kaže arrivederci Harise, ja idem da radim što ja hoću. Izvini, ja sam svom mužu tako rekla. Tačno. Znači, nisam išla varala svog muža da se priča po gradu. Ne, nikad nisam prevarila nikog. Otišla sam kad sam htjela, hvala ti puno, bilo nam je lepo 4 godine, svako svojim putem. Ele, idemo dalje. Znači, šta je kod Harisa? Kod Harisa, ja sam rekla, gdje je njegova greška? A da li meni zamerio ili ne zamerio, i to me baš briga, ja mu pričam iskreno. Sam je trebalo da vidi i da je pusti. Da je star čovek, da on ne može fizički da parira Melini. Melina je prelepa žena. Svako ko kaže drugačije, laž. Zavidan je na njenu lepotu. Ali sad će ljudi reći... Znači, trebalo je ovako da kaže, Melina, sedi. Ja vidim da ti ne dolaziš kući, vidim da se kasno vraćaš. Što je video? Što se prave ludi, bre? Videli smo svi u gradu koji smo izlazili. Viđam te sa tim i tim. Do mene dolazite i te priče. Slušaj, da se mi ne bi više majmunisali, hajde da se dogovorimo. Kuća je tvoja, rodila si mi 2 zlatne dece, prelepe, prepametne, zdrave, prave. Hvala ti na tome da te nije bilo, ne bi imao poroda. Hvala ti na tome, u znak zahvalnosti, ovo je tvoja kuća ili ovo je tvoj stan, da to obezbedim tebe, tvoju decu, sutra meni nešto da bude, ali ja se povlačim iz priče zato što ja tebi više ne mogu da pariram. Ja sam za tebe deda, tebi je ostalo još 20 godina života i kvalitetnog seksa gde treba da se razbijaš od vođenja ljubavi, a ne da budeš sa dedom koji ne može da te zadovolji i da još on očekuje da ga ona slavi i da ga voli. I to bi bio fraj. I da kaže, ja tebe puštam u tvoju slobodu, nedeljom možeš da dođeš da pijemo kafu, da mi se izjadaš kad te neko zezne od ovih novih frajera koji ćeš da upoznaš i da shvatiš da život uopšte nije tako sladak kako izgleda, niti da su oni tako veliki frajeri kako ti se predstavljaju. Ja sam tu da budem tvoje rame za plakanje, jer jedino to mogu u ovim godinama i da znaš da ćeš do kraja života imati iskreno prijatelja. Eto, ja da sam Haris, ja bi svoj ženi... Ali misliš da bi neka žena to prihvatila? To je bajka. To je bajka. To u realnosti nije moguće. Evo, pogledaj moj život. Ja uspem i da ujedinim i bivšeg muža i sadašnjeg. Čekaj, ti bivšem mužu kukaš, na primjer imaš problem sa Draganom, ti ćeš otići kod bivšeg. Ja se čuvam svaki dan, naravno. Boja, ja smo najbolji prijatelji. Pa evo, možeš odmah da okreneš Voju. Mi smo se čuli i danas, čuli smo se i juče. On je moj najbolji prijatelj.
Pa to je baš lepo. Ja sam mislio da to ne postoji, ali stvarno sam mislio da to ne postoji. Evo što je zove Voju, možda vam da gledaš live, da ga uključiš, da mislim da radi. Ali, apsolutno, zato što sam ja prema svom suprugu bila iskrena. I to je to. Nema to šta. Kada naučimo svi kolektivno da budemo iskreni, dobro, ja. Onda će nam svima biti bolje, kako kaže dr. Zoran Đinđić, bit će nam bolje kada mi budemo bili bolji. Sve dok lažemo sebe i živimo u nekoj laži, nikada nam ne može biti bolje. Znači, Haris je mogao sebe da sačuva, ne, on je svesno išao da mu ona odseče glavu. I da sad ide da glumi ucveljenog, muškarca koji pljuje svoju ženu koja mu rodila decu na televiziji. Sram ga bilo. Sram ga bilo, pa da je najgora kurva na svetu, to nismo da radi. Ali čekaj, sad me zanima, na primjer desi se bračni par, evo na primjer Dragana i Toli, i sad zamisli desilo se sve ovo i na kraju Dragana i Toli dođu za nedelju dalje i kažu, e, mi smo se pomirili. Fake, laž, ne može. Ne može posle takve izdaje da bude ljubav, jer će to uvek da stoji u glavi žena. To nikad ne može. Misliš da posle ovakve stvari nema pomirenja? Ne može to da bude isto, ne može to da bude isto. Ali postoje dva razloga, muškarci varaju, možda je vrsta muškarca koji varaju. Oni koji nemaju kod kuće ono što traže, i to varanje mi je opravdano. Odmah da znaš. Ja opravdavam to varanje. Kad on nema kod kuće to što traži, normalno je da će da vara. Samo u kom smislu opravdavam? Da proba s drugom i da ostavi tu prvu. Da je da nogu i da ide dalje kod druge. Znači, izvini, ako nema kod kuće ono što treba da ima kod kuće, pa mora čovjek da se zadovolji. Koji žena, ako ona nema kod kuće partnera, da je zadovolji, izvini, ona mora da ide dalje. Mislim, šta je? To je potrebna fiziološka, hemijska potreba. E sad, druga vrsta muškaraca je problematičnija. Ona koja ima sve kod kuće, koja voli svoju ženu, ali prevari svoju ženu iako je voli. E, to je već švalarski gen. I to je psihosomatski poremećaj u glavi, koji nijedna žena nikad neće moći da ispravi. I tu su mnoge velike žene padale u tom kontekstu, jer taj gen nisu na vreme shvatale. I trošili su svoju energiju za čoveka koji ima genetski kod da je švalarskog tipa, da on može kod kuće sve da ima i opet će da prevari ženu koju voli. A inače, to ide, to se nasleđuje. Naprimjer, ako je djeda neki takav bio ili otac. Zato ja uvek kažem... A postoji li taj gen kod žena? Postoji li taj gen kod žena? Postoji, kako da ne. Moja mama uvek kaže da ličim na tatu. Možda zamislite zbog čega. Tata, pozdrav! A šta ćemo? Mora neko da liči na tebe. Tata Švaler. Ja bih se nadovezala. Ali ja ne varam. Ja ne varam, stvarno ne varam. Ali ostavljam i odlazim. Nakon vesti o razvodu... Kad sam iznenerena. Što kažu, ne skida sa TV-a i portala. Šta misliš, što se Melina ne oglašava i ne iznese svoju stranu priče ili demantuje neke navode da je ona njega samo iskorišćavala zbog novca i ostalo? Zato što ovo sve što Haris radi samo njoj diže cenu. Najiskrenije. Dobra, i Melina s druge strane zna da nema niš... Mislim, nema šta ona da odgovori kad je... Dovoljno ga je već povredila, svesna je toga. Ona je njega već dovoljno povredila i neće više da ga povređuje. Što je pametno, ona ne treba se oglašava. Žena treba gleda svoj život i ćao. A da li misliš da nju deca sad povređuju? Videli smo da je ćerka, na primjer, otpratila se Instagrama. Možda se ni ne čuju nakon... To je normalno. To je normalna reakcija zato što nije bila iskrena prema svom detetu. Nije radila ništa iskreno. Sad će ona osjetiti svoje posledice neiskrenosti. Da se časno razvela od Harisa na vreme, da ga nije varala, da mu nije udarala rogove, da je svoje deci objasnila da mama ima novog druga, da se taj drug zove tako i tako, da su ta deca upoznala maminog druga, nikad ne bi došlo do ovoga. Ali zašto bih ja besplatno držala predavanje o muško-ženskim odnosima i otkrivala zašto sam jedna od najuspešnijih žena u Srbiji kad su muško-ženski odnosi u pitanju, pošto vidim da po mnogim emisijama idu neke žene i filozofiraju o muško-ženskim odnosima, jedna su se jednom udale ili uopšte se nisu udale, ili neće niko, pa su toliko isfrustrirane da ne znaju više šta će i razvijaju neke teorije o muško-ženskim odnosima, a nikada u praksi nisu to prošle. Ja zato uvijek volim da odem kod Sanje i Sanja voli mene da pozove Marinković, zato što Sanja zna da sam ja sve što pričam, ja sam to prošla. Ili što nisam, imala sam iskustveno i kad sam grešila, patila sam, učila sam na tim greškama, znači ja ne pričam o nečemu što nisam prošla. Kad čim vidite da vam neko drži filozofije na televiziji muško-ženskim odnosima, znajte odmah da ponesete praznu torbu, da su to žene koje nikada nisu volele, da nikada nisu imale ozbiljne veze, jer žena koja ima bogat ljubavni život, ja spadam jednu od tih, nikad ne priča o tome. Ja nikad ne bi priznala nijednu svoju ljubav da me novinari nisu otkrili. A da li misliš da će Melina moći da ima sreću ljubavi, da je nekad neće u nekoj budućnosti stići karma i da li će zapravo ta veza sa tim čovekom sad s kojim je opstati, ako je, na primjer, ona varala Harisa, moguće će sutra njega prevariti? E, to je glavno pitanje. Isto tako i za muškarca. Ja uvek kažem, kada imate muškarca koji vara svoju ženu, zapitajte se šta će vama da radi ako uđete u brak sa njim. Zato ja ne volim varalice, znaš. Pa, nema neku ljubavnu dobru istoriju. Ja
nemam problem kada neko ima tri braka, a znaš čim imam problem? Imam problem ako ima u tom, u toj kartoteci ljubavnoj da je švaler ili da je švalerka ili da vara, da laže, ja ne volim takve ljude. Znaš, to je mnogo spornije nego da li ima dva i tri braka. Ja čim čujem da neko ima dva braka, ja znam da je moj čovek. Zato što je iskren. Pa ne može da je... Jola, da li bi... Ajde, još jedna moja teorija. Ja verujem u životnu ljubav. Ali ne verujem u ljubav za ceo život, koja traje ceo život. Znači, verujem u životnu ljubav, ali ne verujem u ljubav koja traje ceo život. Jer mnogo okolnosti diktira da ćete s tom osobom koju najviše na svetu volite ostati ceo život. Vi možete da volite nekog čoveka da ceo život, ali da ne budete ceo život u njegovoj blizini. Znači, zato kažem da verujem u životnu ljubav, ali ne u ljubav koja traje ceo život s nekim u zajednici i tako dalje. Onog momenta kad prestane ljubav, treba da prestane i brak. A da li bi volila... A ja sam jedna od retkih koja to misli. Moje su moji roditelji tako vaspitavali. A da li bi volila da sutra, hipotetički, tvoj sin nađe srodnu dušu koja bi bila kao ti? Ja bi slavila. Ja sebi priželjkujem da kada rodim sina, moj sin nađe ženu, znaju koja je kao ja. Onda ću ja moći da umrem u miru i da ne razmišljam više o njemu. Neko će da drži kuću. A kako bih zetovala? Ne! Tamo bavu su kakvu crnu kuću da mi drži. Pa ja neću tako snaju. Da kuva, pere. Ne, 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 ali su porodice. Ne, ne mislim ja... Ja bih moja snaja, hoću da volim mog sina najviše na svetu, da ga uhvati za ruku i da kaže idemo na Mauricijus, čoveče, idemo da se provedemo. Hoću da mi dete bude psihički zdravo. Dobro, i da vaspita decu njihovo i tako dalje. Ne treba meni snaja da mi tegla sin u košuljecu. Ću oplatim u kuću pomoćnicu, bre. Hemijsko čišćenje. Ajde, Boga. Ali mora da vaspita decu. Mora da vaspita decu i mora da od svoje dece napravi jedne vojnike kao što je moja majka napravila od mene. A kuće poslove ne mora uopšte da radim. Ali ti važiš za nekog ko zna svoju budućnost negde unapred. Kad ćeš da dobiješ sina i kako će da se zove? Joj, kad ću da dobijem sina? Pa sina ću dobiti jednog dana kad bude bilo toplo. Znaš kako se pita kod nas, jel radite na bebe? Ne, ne, ne želim sad stvarno dete. Još neko vreme želim prosto dušem. Ja sam se ostvarila kao majka, ima vremena, tek mi 30 reći. A kako će da se zove? Vasilije, posadim Vasiliju s roškom. U znak zahvalnosti, on me čuva ceo život i to je prosto svetac koga ja beskreno onako... Kada se... Da Lea priželjkuje brata ili sestru, tako da ne bi bilo fair da ne ispuniš ćerki želju. Jednog dana biće. Kada si postala vernik, obzirom da je to... Onda kada je sve samo bilo u Božjim rukama i kada nisam imala silu da sprovedem ono što sam želela i kad mi je jedina uteha bila molitva i Bog. Kada sam bila kod kuće sama, kad sam plakala, kada nisam smela nikome da kažem što me muči, kada sam trpela najveće nepravde na poslu, kada sam svojim očima gledala ljude koji nemaju kvalitet, nečije švalerke i nečije zvezde suterena i podzemlja, zvezde noći koje su dobijale mesta u jutarnjim programima, mesta u glavnim emisijama, dok sam ja radila reality kao najbolji student pravnog fakulteta, gde sam tamo i ubačena da moji kvaliteti ne bi došli do izražaja, jer onaj ko me tamo ubacio je znao da ja imam ovaj kvalitet koji danas Srbija obožava. E, tada sam se molila Bogu, dok su oni bili bezbožnici i dok su svim silama udarali na mene na bezbožnički način, ja sam samo radila i molila Boga da jednog dana ja prosto samo dobijem šansu da pokažem koliko ja vredim. I Bog ti uslišao moliti. Pregaoc su i Bog pomoći. Pa, meni je jedino uspelo, jedino sam ja voditeljka koja iz realitija dobila da radi jutarnji program na Happy-u. To se nikome tamo nije dogodilo. Neki kažu da je to čudo. Ja verujem da je to čudo. I pre nego što ću dobiti da vodim jutarnji program, to je bio 29. decembar 2020. godine. Ja sam sanjala san kada mi se javio Sveti Vasilije Ostroški. Tada sam već uveliko trpela različite vrste pritisaka koji su postojali sve vreme i 20. i 21. kad sam otišla. I ja sam sanjala san da se meni pojavio pop koji je bio ispred mene i koji meni, ja sam plakala, bila sam kao nekoj beloj spavačici i duvao je vetar, sećam se dobro i dole kao nešto bilo kao neka voda. Tako sam se osjećala da idem po vodi i ja sam došla i meni je sveštenik rekao: zašto se ti sekiraš? Sveti Vasilije ti čuva leđa. I u tom momentu ja sam se okrenula i sam osetila toplinu koja mi je išla niz leđa i videla sam sveca koji je bio zamotan u crveni pliš sa zlatnim, to je kao
Ogrtač. Pa, kao ogrtač, da. Odora. Odora, sad sam htjela to da kažem. I onda sam se probudila i relativno brzo su mi saopštili da počinjem da vodim jutarnji program. To je bio znak. Da. Da. Ali evo govoriš... A onda čovjek koji se smeja ovom mom snu, a on će se pronaći, sam sigurna da gleda sada kolegijum, pošto se smeja ovome što sam ja rekao šta sam sanjala, za 3 dana od toga kad se zasmeja u redakciji, bio je ukočen. I nije mogao da ustane iz kreveta, samo da znate, ovo mi je živa istina. Da, i to mu je bila kazna, jer se smejao. Smejao se, on je mislio da ja izmišljam, da ja lažem ovo što sada vam pričam. Teo je mene da ismeje u redakciji. Ukočio se i nije mogao da ustane iz kreveta. Tako je. Sve dok nisam otišao u crkvu, mu zapalim sveću i da zamolim Svetog Vasilija da ga otkoči i da ga pusti. To je živa istina i onda je bio otkočen i nastavio da radi. A inače bio ukočen i nije mogao da mrdne iz kreveta, što je zaslužio. Ali evo, kažeš li sama veliki si vernik, međutim, mnogi sad dovode u pitanje to, pošto se često pozivaš i na horoskop. I sad, crkva legira horoskop, horoskop legira crkvu i tako dalje, oni su u nekom, da kažem, sukobu. Koliko zaista veruješ u horoskop i koliko misliš da horoskop može da predvidi budućnost? Ili da otkrije karakteristike neke osobe? Zvezde ukazuju, ne obavezuju i nije to ništa suprotno veri. To priča ljudi koji ne razumiju neke stvari. Ja sam veliki vernik, ali sam neko ko voli planete generalno i ali i astrologiju i da kažem, te zvezde su dobre zato što ti ukažu u tom momentu kakvi su ti aspekti, da li su za ljubav, da li su za posao, da li su za investiranje ili ne. Znači, smernice neke. Da, samo smernice. A inače, mi našu sudbinu određujemo sami našim izborom, jer ti astrologija daje mogućnost izbora. To ti kao kad imaš 2 frajera, imaš 2 natalne karte i sad ti gledaš gde ćeš, koji ti bolje paš. Naš. Da, veruješ li da onda stvarno neki ljudi mogu da predvide budućnost preko karata, astrologije, astronomije, čega već, čime se bave? Ja baš verujem. Ne verujem, nego znam da je to moguće, tako da svega ima. Da. Jer istina da si ti prvo uradila natalnu kartu Dragana Upas i otišla da se vidiš sa njim. Tačno, pa na licu mesta bili su svi tu. I Andrijana i Vučko i Aleksa i Cire su bili. Ja sam mama pogledala i rekla sam, to sam htela da kažem kad ste me prekinuli. Dragan i Voja imaju identične stvari. Prvo su oboje lavovi. Voja je julski, Dragan je, da kažem, avgustovski. Avgustovski su jači i dominantni, ali glavna stvar što imaju obojica. I što je meni bilo presudilo da izađem na dejt sa Draganom, jeste što on ima Veneru u lavu na Regulusu. A to znači da je njemu suđena, kao i mom prvom suprugu, žena koja mora da bude prva u javnom životu. Mora da bude priznata, poznata, javna i mora da bude plava. To je to. Mog prvog supruga sad je presudila, zašto smo se mi razveli? Zato što je presudio te neki mjesec u devici da vas sad ne davim, ali kod mog Dragana je ta Venera pozicionirana na vrhu 10. kuće ka 11. gdje to mora da bude žena iz medija, koja je plava, priznata, poznata, mlađa od njega i koja nije samo da je priznata, ona je broj 1, jer je Venera na Regulusu. E, to je ono što ti je jedan u milion horoskopa. Tako je. Da li su ti predviđali kad si bila mlada slavu, popularnost? Da, svi. Pa 7 godina je već moja mama, taj prvi astrolog Ceca se zvala, sećam se kada je juče bilo. Kad je moja Keva bila, ona je njoj rekla da je rodila ćerku koja će biti poznatija od Lepe Brene. Poznata kao Lepa Brena, da ću da imam 2 braka, pazi, tad je rečeno. Prvi muž političar, drugi muž jako uspješan, moćan i prebogat čovek, tako su rekli. Da, ozbiljno, kao drugi muž mora da bude neko ko se bavio ili ko je imao neke veze sa sportom, znači mora da mu sport bude kao lifestyle, kao deo imidža, ali koji ima svoj sobstveni biznis i koji je mega, mega, mega bogat i mega moćan. Da, jako zanimljivo. Da, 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 i da ću se baviti medijima, da, poznijem životu. Oni su rekli politikom, ali ajde, vidjet ćemo da li će se i to desiti. Nešto, Jovana sluti. Ne slutim ja, mene to ne interesuje, ja sam premlada. Ali priču ti šta je tada rečeno. Vidim ja da ćemo mi u budućnosti na kolegiju da analiziramo. Pokret Jovana Jerević je rekao... Čuti, nemoj, molim da će ove političarke da mi se uplaše. Evo ja im kažem, ja ovdje niti me interesuje, niću time, niću to prihvatiti, bilo šta. Ustupam im sva mjesta u državi. Samo napred. Pre neki dan smo imali raspravu u kolegijumu, pa me zanima tvoje mišljenje. Bilo je, znači, Petar Popović i Milivoj Čolić, znaš Milivoja. Dobro. Ovo je isto Pandorina kutija. Rasprava oko Cece i Jeci. Ovo je Pandorina kutija. Da čujemo tebe. Kaže, Mili, ne može da bude i jedna. Za mene je jedna i druga, stvarno, ja poštojem obe. Evo, ja sam ista. Nemam ništa protiv. Vidi, ja obožavam i Cecu, ali volim i Jelenu. Mislim, tu nema priče. Ali ima nekog malo više, malo manje. A ne mogu to da ti kažem. Možda čije joj se muzika više, eto, sviđa. Muzika je jedne i druge, ali ponašanje nekad. Nekad, mislim da Jelena neka pretera.
ja se iznerviram zato što je volim i nekad napišem poruku, e, aj malo ručno sad. Jer Jelena mnogo priča neke stvari što su za nju kontraproduktivne i ona posle pati zbog tih nekih izgovorenih reči, a Jelena ima mnogo dobru dušu. Jelena nije tip koji je pokvaren, znači nije pokvarena. I zbog tog njega agresije, skačemo, muškarce štiklom nabijemo, Jelenu različito tumače. A ona je suštinski jedna krhka osoba, jedna srna koju povrediš ovako, ako malo je ne uvažiš, oštećena na svim stranama, emotivno oštećena kao sve jake žene. Sve smo mi oštećena na neki način, što bi rekla Nataša Bekvalac. Sve mi želimo da budemo kraljice nečijeg srca i da nas neko voli i mazi. I zato je Jelena neshvaćena. Jer zna da pretera. Ja volim da pretera. Da možda ispred svog vremena. Pa jeste. Jeste, ali mora malo ručna čovječe, malo mudrosti. Ej, malo mudrosti, ne možemo glavom kroz zid. A dok, na primjer, kad pričamo o Ceci, Ceca vrlo mudro vodi svoju karijeru. Jedna je od najmudrijih žena na estradi od pevačica. Fenomenalno pliva. Kroz sve sisteme, kroz sve vode. Ozbiljna je zvezda, ima vrhunske hitove. Ova pesma je sad iz Dževog filma Jedino što valja. To je jedna od boljih pesma. Tako je. Jedino što valja iz tog filma je Cecina pesma, pošto mi se film ne sviđa uopšte. Ja sam ga gledao, imam svoje mišljenje. Mislim da se Džej pokojni Ramadanovski prevrće u grobu zbog tog filma. Inače, ja sam s 5 godina, u stvari mene je zapravo Džej s 5 godina vidio u restoranu mojih roditelji i rekao za mene da imam dušu u očima i da ću napraviti veliku karijeru, da sam devojčica koja ima posebnu harizmu. Džej. Prelepo. Meni je žao što su oni snimili takav film o Džeju, koji je sterilan, koji je neemotivan, koji je plastičan. Ono je film o Isi, Larry Jumbu i tom kriminalu. Ali je akcenat na Džeja. Znate li šta je Toma film za taj? Toma ubija kakav film. I vidi, fantastično, Dragan Bjelogrlić je vrhunski reditelj. Znači, nema veze da li je on, on je na drugoj strani. Jeste, jeste. Ali mi pričamo o filmu, ne možeš to da mu osporiš. Znači, čovjek zna radi posao, zašto je promaši opciju političku, to je druga stvar. Ali mora da se napravi bre film o Džeju koji je emotivan. Ne možeš ti da staviš nekog ko nema bre dušu u taj film. Kad je izašao film o Džeju, vrtala se po društvenim mrežama, vrtao se snimak iz emisije kada Džej govori kako bi volio da se jednog dana snimi film o njemu i ako bi se snimio da se zove Nedelje i tako dalje. Sad ja tebe pitam da li bi volila da se snime nekad film o tebi i kako bi volila da se zove? Toče, ti meni čitaš misli. Jedna od tih žena, ajde tako da kažem, koje znaju da virnu malo u budućnosti, rekla su da ću ja doživeti, da će moj život biti za hollywoodski film i da će se snimiti film o meni. Kako bi volio da se zove? I da će biti veliki blockbuster. Kako bi volio da se zove? Kada bude bila matora. I žena baba koja neće niko i koja će ostati da propoveda u svojim knjigama šta je doživjela i kako je živjela. Ali šta je jako bitno? Ko bi volio da igra ulogu Jovane Jeremić u filmu? Volila bih da doživim da dok sam živa snime takav film o meni. A ako me bude tumačio neko drugi, ako ne budem tumačila samu sebe, da to bude ipak neka, samo jedan uslov će biti, da to bude žena koja ima dušu. I žena koja veruje sebi, ne zato što uvek donosila ispravne odluke, već što je preživela one pogrešne. I ja sam sve svoje pogrešne odluke preživela sama na svojim štiklama. A ako bi u filmu bila i pesma, ko bi volela da otpeva? Od sadašnje postave? Pa da. Recimo pevačica. Pa može duet Ceca i Karleuš, da se spoje zbog Jovane Jeremića. Ko misliš da bi mogao da emocijom u glasu da prenese i da nekome malo dokšara ko se... Indira Radić. Indira Radić. Obožavam Indiru Radić. Obožavam Indiru Radić, ona je jako emotivna. Tu emociju može da prenese Indira. A Stoja? Može Sanja Vučić. Zanimljivo. Sanja Vučić može da peva za moj film. Može i Stoja. Rekla si da će ona peva na svadbi. I... Ceca. Ceca? Ima Ceca to nešto. E da je mili. U tom glasu, ne znam. Sad pored ovo. Ima nešto Ceca u tom glasu što može uz neke njene pesme. Sam puno plakala, neki su me održali u životu. Jedna od onih uz koje, dve pesme uz koje sam najviše onako emocije imala, jeste Kuća časti. Dužan si mi brdo para za vremena dobra stara, ali ćeš se za dlaku spasti, noćas kuća časti. Dužan si mi ti bogatstvo za propalo naše carstvo, ali ćeš se za dlaku spasti, noćas kuća časti. Jel si posvećivala nekom pesmu Kukavica? I ne Kukavica, nije mi to miljena, znači noćas kuća časti i znaš ko je još? Neću dugo.
Ozbiljna pesma. Kupi mi kartu u jednom smeru, ali uvek imaj u ljubav veru. Ne zatvaraj za mnom ni srce ni vrata, poželi mi sreću i ništa drugo. Ne plači, za mnom ne idi, jer ja neću dugo. A voliš da pevaš? Voliš da zapevaš? Da, ako me vetar života odnese, gde nesrećni stoje svi jedno uz drugo, čekaj me i pati, samo ne, nemoj dugo. Nemoj da patiš, idi dalje. To. A šta naručuješ u kafani? Jel se to naručuje ili... U kafani uvek blokiram. Kao kafanđijska čerka ne znam nijednu pesmu da naručim. Valjda je to... oguglala sam više na te pesme, na kafanu. Moj mama i tata se živo su držali restoran. Ja imam i taj kafanski fakultet. Ja kažem, imam tri fakulteta. Pravni, ulični i kafanski. Znači sve sam prošla, tako da me malo teško pobediti. Koji ti je najviše doneo? Najviše mi je doneo kafanski. Koji je bio najteži? Pravni. Pravni. Težak čak i od uličnog. Ulični je bio težak u smislu preživljavanja. Jer tu oko za oko, zub za zub. Gdje sam imala nekoliko puta, da mi je glava bila u torbi. Odmah ti kažem. Je li važilo pravilo... Sa brojnim kriminalcima. Je li važilo pravilo... Otkud ti u društvu kriminalac? Nisam nikad bila, ali sam bila... Ja dobrovoljno, ali sam nekada morala i zbog posla. Dovoljno sam rekao. Ali Putin je spominjao često, zato i ti si samo komentarisala Putina. Da. I da si žela sa odlučnošću Vladimira Putina, čini mi se da si govorila. Znaš što me zanima jako? Putin je rekao, kaže, na ulicama Sankt Petersburga naučio sam jedno važno pravilo. Ako vidiš da će te neko napasti, onda udari prvi. Tačno. Ti udaraš prva. Ja uvek napadam isključivo jačeg od sebe. Onda kada mogu da ga pobedim. Slabije branim i pružam im šansu i slabije jako branim. Ne volim ljude koji napadaju slabije i koji pokazuju svoju snagu na slabijem čoveku, jer vrlina i snaga jednog čoveka ne meri se po tome koliko možeš da udariš slabijeg, već koliko si jak da zaštitiš ono koji nema snage kao ti. E, to je jak čovek. Znači, ja sam što... Tako je. E, ali ja sam našao tvoju izjavu da mi je Putin dao iz početak 2022. Ovo su mi obiljene izjave. Sada vidimo kako će Dragan da reaguje na ovo. Za voju znamo. Da mi je Putin dao nepristojnu ponudu dok sam bila u braku, rekla bih mu ne, sačekaj da se razvedem pa da razmislimo. A sada, da li bi ostavila Dragana zbog Putina? Ne, Dragana ne bih ostavila ni zbog jednog muškarca na planeti. Čak ni zbog Putina. Čak ni zbog Putina? Ne, ne, ne. Zato što Dragan ima dušu koju nema nijedan muškarac. I prosto ima dušu koju ja volim. Ja volim njegovu dušu. Ja ne volim njega zato što je on jedan od najuspešnijih udarnika. Šta bi odbila Putina? Ja Dragana volim zbog njega, zato što ima tu dušu koja meni odgovara. A Jovana, nešto me zanima. Da možeš nekoj srpskoj političarki ili političaru da dodeliš stilistu? Ko bi to bio? Dragana Mirković number one. Ne, ne, političar. A? Ili žena iz politike. Ima jedno. Čekaj, čekaj, čekaj. Navedi nam pet komada. Jovana, evo daćemo ti vreme da smisliš pet političara ili žele iz politike kojom bi dala stilistu, a mi sada idemo na najnovije vesti, pa se nakon vesti vraćamo u studiju. Dobar dan, ja sam Dejana Kljajić, a vi gledate najvažnije vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poslao je jutros pismo Olafu Šolcu, Emanuelu Makronu kao i drugim liderima povodom prijema takozvanog Kosova u Savet Evrope. On je novinarima nakon jučerašnjeg sastanka sa rukovodstvom Republike Srpske rekao da bi prijemom takozvanog Kosova u Savet Evrope bez ispunjenja uslova i formiranja zajednice srpskih opština i svega drugog u stvari izbacuju Srbiju iz te organizacije. Se očekuje težak period, očekuje nas i borba za članstvo Srbije u Savetu Evrope, jer oni prijemom Kosova u Savet Evrope bez ispunjenja uslova i zajednice srpskih opština i svega drugog u stvari izbacuju Srbiju iz Saveta Evrope. Vidjet ćemo, sve je to u iste dane, borit ćemo se oko toga, jedine dobre vesti su ekonomske vesti, valjda od toga se živi i to je ono što je dobro i to je ono što je važno. Mi ćemo se pripremati i večeras na predlog predsjednika Dodika uputit ćemo poziv i drugim Srbima iz regiona. Predsjednik Dodik i njegov tim, gospodin Stevandić i gospodin Cvijanović, imali su predloge da još neke predstavnike srpskog naroda pozovemo sa prostora bivše Jugoslavije. Želimo da razgovaramo o jeziku, pismu i o svemu drugom. A ja još jedan put molim ljude iz Republike Srpske da sami dobro razmisle. Mi da im uvodimo sankcije nećemo,
mi da idemo protiv Republike Srpske nećemo. Delit ćemo vašu sudbinu, samo vas molimo da još jedan put i dobro razmislite o svakom svom potezu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas s ambasadorom Kine Li Mingom, sa kojim je razgovarao o snažnom zamahu odnosa između dve zemlje, kao i predstojećoj poseti kineskog predstavnika Xi Jinpinga. Vučić je na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV objavio fotografiju na kojoj sedi na ručku s ambasadorom Kine zajedno sa ministarkom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelenom Tanasković, ministrom financija Sinišom Malim i ministrom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goranom Vesićem. Tajkunski portal N1 objavio još jednu skandaloznu laž kako bi javnom mnjenju predstavio iskrivljenu sliku o Srbiji. Ovog puta su izmislili da je demokratija u Srbiji u najvećem padu od svih zemalja u tranziciji. Naime, N1 je na svom sajtu objavio vest pod naslovom Freedom House, demokratija u Srbiji u najvećem padu od svih zemalja u tranziciji. Da je to neistina, dokazuje se vrlo jednostavno, jer na sajtu Freedom House se može naći izveštaj nacije u tranziciji 2023. gde se jasno vidi da je skor za Srbiju nepromenjen u odnosu na prošlu godinu. U gradu Orenburgu, u ruskoj Orenburškoj oblasti, sprovodi se masovna evakuacija stanovništva zbog poplava, izjavio je danas gradonačelnik Sergej Salmin. Salmin je na Telegramu rekao da je u toku masovne evakuacije i da se oglasila sirena nakon što je nivo reke Ural u Orenburgu dostigao 1143 cm. Prenosi RIA Novosti. Gradonačelnik je pozvao na hitnu evakuaciju, navodeći da je situacija u vezi sa poplavama kritična. Regionalna vlada saopštila jutros da je u Orenburgu poplavljeno 5 mikrookruga kao i 3 naselja, da se u zoni poplava nalazi 2328 kuća i 3792 bašte. Najbolji teniser sveta Novak Đoković danas igra meč četvrtfinala na Mastersu u Monte Carlo protiv Aleksa De Minora. Biće to njihov treći međusobni susret, a trenutni skor u pobjedama je 1-1. Meč između Srbina i Australijanca trebalo bi da počne oko 15 časova. Ukoliko prođe dalje, Đoković će u polufinalu igrati sa boljim iz duela u kojem se sastaju Ugo Amber i Kasper Rud. Vreme danas sunčano, ujutru ponegde kratkotrajna magla, tokom dana u većini mesta sunčano vreme. Najniža temperatura od 3 do 13, a najviša dnevna od 25 do 29 stepeni. U glavnom gradu sunčano sa temperaturom do 26 stepeni. Ovo su bile najvažnije vesti za 15 časova, a mi se vidimo za sat vremena. Ajmo, ljudi. Dobrodošli natrag u kolegijum. Naša specijalna gošća i ovog kolegijuma je Jovana Jeremić. Raspravljamo o jako bitnim temama u ovom trenutku i o jako škakljivim temama i ja moram i insistiram da dobijem odgovor. Ja sam ovdje kao revizija, ovdje mi se svi žale kad dođem ko je nad kim načinio nepravdu. Ali hoću da mi Jovana navede 5 političara ili žena iz politike kojima treba stilista pod hitro.
Ili da ocenjujemo styling? Ajmo da ocenjujemo, može? Ajmo. Meni se sviđa Sandra Božić, odlično izgleda. Od 1 do 10 ocenjujemo. Sandra mi je 10, ona se uvek lepo oblači. Sandra mi super izgleda. Milica Đurđević, Stamenkovski? 10. Marinika Tepić? Marinika Tepić ni stilista ne pomaže. Stilista ne može da ispravi uši, ne može pogled, ne može da nadomesti dušu, pošto je ona nema, ona je bezdušnik. I ne može da ti da belu energiju ako ti je energija satanistička i crna. Marinika je meni oličenje svega negativnog, pre svega fali o ljudskosti, a onda sve dalje. Znači njoj ni stilista ne pomaže, stvarno. Ministarka Đedović. U mom selu, izvini, sad ću da se vratim Đedovićku. Jedan čovjek me naučio nečemu što je, ali da zapamtite za sve vas. Čim vidite čoveka da ima uši kao vilenjak, bežite od takvog čoveka. Idemo dalje. To je apropo Marinike Tepić. Ali musim da gleda uši. Ministarka Đedović. Zagledajte uši. Odlične. Đedović. Znači da zagledam uši. Zagledajte uši, da. Ovoj, Đedović, odlična je i ona 10. Znaš što me zanima? Maja Gojković. Maja? Za mene tu klesi, ali damski. Ali ona je dama. 8. Osam. Koga imamo zanimljivog kolege? Biljana Pantić-Pilja iz Skupštine poslanica SNS-a. Ne znam ja. Ana Brnabić. 10. Ja ne Snežana Paunović. Da nisam straight orijentacija, da sam gej, zabavljala bi se sa Anom Brnabić. Ona je meni top. Ona i top izgleda i top se oblači. Žena ima tu neku harizmu fenomenalno. Ja je obožavam. Snežana Paunović. Snežana Paunović, dobra je Sneža, Sneža se drži. Sneža odlično. Ima odlične kombinacije. Sneža 8, Sneža 8, Slavica Đukić-Dejanović isto 8. Ko još ima? Dobro, Slavi, za svoje godine se dobro... Ko, Slavica, Slavka, Slavka bombona, ona bombica prava, znaš kakve cipelice ima Slavka, mi je uvek, kako su ona sve, ona, ko znaš, skocka pa dođe... A koleginice, ko se najbolje oblači od tvoje koleginice? Maja Manojlović. Maja Manojlović je i najlepša i najbolje se oblači. A da ocenjujem malo ovako da ih mi prozivamo. Ne pratim uopšte nju. Nije mi nešto... Marija Savić-Stamenić? Pa nekako se ne bavim svim ocenjama nekih koleginica. Mogu da ti istaknem ko se meni sviđa. Moj favorit je Maja Manojlović. I lepo se oblači i onako sva mi je kao lutka. Eto, i volim kako se oblači Sanja Marinković. Meni Sanja ima baš stila. Sanja se baš lepo oblači, baš ima stila. Tako da, eto, nek budu njih dve od mojih koleginica. A od koleginica, ko ti je najveća konkurencija ili nemaš konkurenciju? Nemam konkurenciju i ne zato što sad ja to tako želim, nego jednostavno... Po šeru. Jovana Jeremić se rađa jednom u 300 godina. Ta energetska frekvencija. One nemaju tu energetsku frekvenciju ni jedna kao ja. Stalno je prva. Stalno si prva. Jesam. I jako je to teško. Jesam. Lako je biti jednom prvi. Kako ti postižeš iz vikenda u vikend da budeš najgledanija? Pritom si se, mogu da kažem, negde ismirila u poslednje vreme. Bravo. A i dalje si najgledanija. Prva. Sad sam još gledanija nego radije. Tako je. Pardon, bila sam, nekom me govara. A smirila sam. A govorili su samo skandali, nju drži ovo, ono. Međutim, evo vidimo sad da... Daj nam recept, da i mi primenimo. Šta će da mi zamere, joj, Petre, nemaju šta da mi zamere, pa to izmišljaju. Lakše im da kaže, ona je malo skandala, zato ima rating. Nije. Ali evo vidimo sad. Teme, gosti, energija, rođenje za nešto. Pustite vi, lažu sami sebe, zato i nisu prvi. Dobro, ja mislim da tebi ni ne trebaju gosti da bi ti bila najgledanija. Iskreno. Trebaju mi gosti. Trebaju ti gosti zbog koncepta emisije. Imam fenomenalne goste. Tvoja energija jednostavno da to udara na še. Usmeravam, pa šta je Petar sad rekao? Kad sam došao na kolegijum da sam unela živost i energiju totalno. Ovo je neverovatno, kako ti si fabrika energije. Jesam. Gdje god se pojaviš, ja znam i kad odem kod tebe mišljam, to je neverovatno. Generator. To je neverovatno. Generator, ali zato kao trafostanica energetska, vrlo biram kome dozvoljam da se kači za moju trafostanicu. Tako je, jer postoje i vampiri. Postoje i vampiri, vrlo biram kome dajem svoju životnu energiju. A nekima savjetujem da se nikad ne kače, jer bolje da su se uhvatili za dalekovod nego za Jovana. Ali Jovana, jako je bilo zanimljiva tema kad smo govorili o proricalju sudbile. Koliko tvoji kolegilica da znaš ide kod vidovnjaka i da li si ti nekada bila? Ja, vidovnjaci su moji prijatelji. Oni dolaze kod mene. Po, ozbiljno, pa te pitaš mamu kako se rađaju deca. Pa ja sam čudak. Ja sam ti poluintuitivna da umem da ostavim potpuno budućnost. Mene, to je već sad, ne želim da pričam o televiziji, koliko sam ja intuitivna. A je li bilo... Ja znam unapred šta će se dogoditi. Jel si tražila magične usluge neke?
Jesi tražila nekad magično? Ne, nikada, zato što je to bogohuljenje, ali samo sam se u životu štitila. Ali da verujem da postoji negativna energija, ne da verujem, nego znam da postoji negativna energija i treba se štititi. I znam mnoge moje koleginice koje su odlazile kod vračara da bi uspevala ono što prirodnim putem ne mogu. I znam mnoge moje kolege... Neki su govorili da si ti koristila magiju da bi privukla simpatije ljudi? Da. Ne prodalo se u gradu od strane jedne koja baš ide kod vračara, da ja idem, da sam ja zamađila muškar, nije koleginica. Jel pa javno? Daj nam neku asocijaciju. Jeste. Da sam ja, pa to je žena koja je dosta starija od mene, ali koja je ekstremno ljubomorna, što sam ja uspela sve bez da sam nečija žena. Jer tako je nastavno jovanizam. Oprosti mi što sam ja sve ono što ti nisi, a voljela bi da budeš. Jer ja sam bez pomoći jednog muškarca postala Jovana Jeremić. Ja nisam nečija žena, ja sam Jovana Jeremić. To je ogromna razlika. I onda u toj, da kažem, zavisti prema meni, što imam sreće u ljubavi, što me muškarci vole i što sam uvijek imala kvalitetne muškarce, jer to je Gospod Bog, tako kad sam se rodila, rekao, ona će biti, ja nisam najlepša, nisam najzgodnija, ali imam to nešto što muškarci vole i tu je kraj priče. Može 20 lepotica da se pojavi, on će suvati za mene i da kaže, ja hoću Jovanu Jeremić i hoću samo s Jovanom. Ta energija. To je energija. Ali, i onda su proneli priču po gradu kako ja idem kod vračare, kako sam ja vračara i veštica koja koristi te usluge da bi zamađijala muškarce po gradu, da lude. Ja sam čuo da si zamađijaš i svoju publiku, definitivno. Naravno. Pa ja kažem da sam veštica 21. veka i da bi gorela na lomači u prošlom veku, u srednjem veku, da živim u srednjem veku, da bi gorela na lomači, kao što Bukovski kaže. A kad si išao kod tih vračara... Jovana Lenka je. Da. Jel su ti rekle možda da je neko tebi radio nešto? Da, pa nema što da je neko, ja sam tri vrađe. Žan Drk. Na nekadašnjoj televiziji gde sam radila. Na nekadašnjoj televiziji gde sam radila, ja sam to i pričala na Pinku, sad kad sam bila na nekadašnjoj televiziji gde sam radila, sam najviše vrađubina pokupila. Tad su mi najviše radili crnu magiju, to je istina. Tako je, i to su koristili kanale preko šminkerki tada koje su radile. Jel si nalazila nešto? A kako da ne, pa ja imam i slikano, ja imam dokaze za to što je meni rađeno. Tri vrađubine su mi radili, prva vrađubina koju su mi radili, ja sam bila u drugom stanju, u belom kaputu, ja sam došla kući, zavukla ruku i našla hođeno pismo. Oni su meni stavili hođen zapis. Da li da izgubim plod, da li da... Jer oni nisu mogli tamo da se obračunaju samo na drugi način. Drugo, tadašnji gazda me uvek cenio zbog mojih rezultata i onda su koristili te alternativne metode podmetanja. Samo da ti ispričam dalje. Ali, kad si spomenula trudnoću, je li istina da si u 7. mesecu trudnoće radila na televiziji bez grejanja, da si se praktično smrzavala u tim uslovima. Da, apsolutno. Imali smo jedno grejno telo. Ja sam nosila čizme do kolena i molila kamermana da me ne ukadrira dole jer mi je prehladno. Ja sam u 7. mesecu trudnoće vodila emisiju od 15 do 6 popodne do 3 ujutru. Znači, za mene nije bilo milosti. Ajde da se ne vraćamo sad. Jer bit će da napadam tu televiziju gde sam radila, ali jednostavno to što sam ja preživela, prežive žene u logoru. Da. Za mene nije bilo milosti i rađeno je sve da ja jednostavno ne budem ovde gde jesam danas. Ali koleginica, evo, šta biste vi pitali? Samo da ispričam dalje šta sam pronašla od vrađbina. Ovo je vrlo važno. Ovo je sad trenutak istine, da se ne prave blesavi oni koji su to postavili. Ja znam ko je to uradio. I te osobe treba da mole Boga da nikad ne iznesem šta su radile tada, meni. Znači, prvo su stavili hođino pismo dok sam bila u drugom stanju. Druga vrađbina koju sam pronašla jeste, ja sam vodila emisiju. I ja sam došla da se sutradan da se obučim za jutarnji program. Znači, vodila sam emisiju do 9, otišla da spavam i ujutro sam došla da obučem haljinu za jutarnji program. Ja uzimam ofinger, na ofingeru 120 tačno čvorića vezanih crnim koncem na mojoj haljini koje je trebalo to jutro ja da obučem, a sve vreme dok sam ja bila u drugom stanju. Ja kažem, ko je ovo uradio, one se prave blesave. Tada je trebalo da odgovaraju te šminkerke, jer preko njih i jeste išlo to bajanje. Jer su radile to za 50-100 evra su se prodavale. A treća stvar, treću vrađubinu nisam otkrila ja, nego otkrila moja urednica Spinka, Jelena Milošević. Ja se obločim kaput, završila mi u spremanje za jutarnji, obločim kaput i meni moja Jelena kaže, šta ti je to na kaputu? Ja kažem, šta? Ma kažem, ovo mora da ti od hemijskog čišćenja broj. Ona uze ovako kaput, žena, svojom rukom, jer kad ti rade nešto, treba neko drugi da uradi, ne smiješ ti da uhvatiš. Ono, stavljen kod, da li je bilo 474 ili koji kod, zašiven na moj beli kaput, isti onaj gde je bilo hođino pismo i to je kaput koji sam najviše nosila tada kada sam radila na toj televiziji.
Ja slikam i pošaljem ljudima koji se razumeju energiju da mi kažu šta je to. Kaže, rađeno ti da se razboliš od najteže bolesti, da oboliš i da te više nema. Strašno. I to vam je istina. To možda vam potvrdi moja urednica Spink. Ona je otkrila tu treću. I eto, šta da vam kažem, sve sam preživjela, evo me stojim. Jaka sam, rodila sam dete koje je živo, zdravo, super je. Imam super karijeru, imam dva muža. Odlična sam, znači može i to da se pobedi, ali morate da znate kako se to pobeđuje. Ne pobeđuje se time što ćete da ignorišete i da kažete ne postoji crna magija, postoji, nego morate da znate gde treba da pokucate, da raščistite te stvari i da zapravo sve te koji su vam to poslali, vama, vratite nebeskom poštom njima ono što su oni vama želeli da isporuče. Gde si ti pokucala, Jovana? Na koje vrata? Tamo gde je bilo potrebno. Možemo li znati lokaciju? To će ostati tajna. No, ne mora nikad ni sve da se sazna. Koleginice, šta biste vi, vidim da pomno pratite. Da, meni je to sve jako zanimljivo, jako interesantno. Jovana je ovako potpuno harizmatična i uopšte ovako kad priča, ja joj verujem. Sve istina, ništa, ne sam slagala nije. Jednostavno mogu da se slažem ili ne slažem, ali verujem zbog načina na koji govoriš. Vidi se da si neposredna, iskrena, ali me zanima Tijanić. Može. Tijanić. Aleksandar Tijanić. Tvoj albatros, tvoj čovek, je li tako? Albatros, jeste. Too big to fall. Da, bome. Šta si naučila od njega? Šta je to ono ključno za tvoju karijeru? Ali mislim i život, s obzirom na način na koji si pričala o njemu i to je nekoj vašoj saradnji koja je to trajala. Aleksandar Tijanić je čovek koji nije puno proveo u odnosu sa mnom. On je mene video dva puta u životu. Za ta dva puta, prvi put kad me je video, rekao je da ću biti mega zvezda. Ja tad sam imala 58 kila, sad imam 54, znači 52. Imala sam bubuljice, imala sam crnu kosu, to mi tad nije bilo važno da budem fatalna, nego mi je bilo važno da završim fakultet sa prosekom što većim, skoro pa 10.00. 9.60 je bio moj prosek. I od 17.000 ljudi, kad sam se ja prijavila na tom RTS-ovom konkursu, prvi krug vam je, eliminišu vas na osnovu biografije. Drugi krug na RTS-u bio je test opšte kulture, gde imate baš onako ozbiljna pitanja, traži se neko široko znanje. Treći test je bio izgovaranje reči, odnosno dikcija. Ja sam polagala kod ove žene plave, što ima kratku kosu, što vodi Dalila Radosavljević, Vera, kako već, ne mogu tačno da se setim, spikerka što vodi dnevnik i tu sam apsolutno briljirala, jer mene je za to spremala Dragana Kautski, najbolji spiker RTS-a, radija. Jer najbolji su spikeri oni koji rade na radiju. A moj savjet je, ko sad hoće da bude ozbiljno TV lice, treba da uzme privatne časove kod Dragane moje, koju ja dugo već nisam videla, ali suštinski treba uzimati časove dikcije od spikera sa radija, ne sa televizije. Jer sa televizije ja imam dobru dikciju, jer moja dikcija je besprekorna. Prvo što potičem iz takvog kraja, drugo što sam srbista i pobeđivala sam na svim takmičenjima iz gramatike i jezičke kulture naše, republičkim. I treće, Dragana je radila sa mnom Kautski. A prva žena koja je rekla da ja imam glas 1 u milion, koji je specifičan i prija čoveku za slušanje, posebno ujutru, je Draga Jonaš pokojna. Ona je bila jako stara, ona je valjevka, kao i Desanka Maksimović, kao i Jezdić glumac. Svi ti veliki, da kažem, ti kažeš lepo recituješ, pa ja sam na sve takmičenje u recitovanju i besedništvu. Moraš da nam izrecituješ sad neku tečinu pesmu. I ona je meni tad rekla, ti Jovana, vi imate, ja sam pisala rad jedan od Dragi Jonaš, kao ženi koja me inspirisala u životu, i ona je meni tad rekla da ja imam jednu posebnu, baršunastu i jedinstvenu boju glasa koju ona nikad za svoj život, koliko je radila kao spiker Radio Beograda, nije čula. I to je tačno, moj glas je moj zaštitni znak. I zato sebe uvek prekorim kad zapalim cigaru, pošto sam ja nepušač, ali volim da zapalim, uvek sebi kažem nemoj to da radiš, jer imaš prelepe bele zube, imaš fantastičan glas, pokojna Draga Jonaš, bila ljuta sad na tebe što si zapalila. Nemoj to da radiš. Eto. I tako se, da kažem, počelo. Da, to je treći krug. I poslednji krug vam je bio vizuelni test. Znači, to su RTS pravio je ozbiljne selekcije. Znači, ja sam prošla ono što je retko koje televizijsko lice u Srbiji prošlo. Zaista ozbiljan sistem eliminacije. Meni je u žiriju tada bila Olivera Kovačević, koja je meni bila uzor prosto u poslu. Olivera Kovačević, Rada Đurić, Nataša Miljković i Aleksandar Tijanić. Oni su mi bili u žiriju i tada je Tijanić rekao, izabrao je mene, ja sam bila jedna od tih 9 koja je ušla na tu praksu na RTS-u u okviru 100 mladih stručnjaka za 21. vijek i on je rekao, ova devojka će napraviti karijeru. Ona ima nešto u sebi,
ali ona će napraviti karijeru. I tako je sve krenulo. Ja sam počela da volontiram za Beogradsku hroniku i volontirala sam Beogradsku hroniku i jutarnji program, pa kako mi je koji dan zapadao. I Tijanić je, nažalost, posle toga umro. Ja sam puštena niz vodu kada mi je na trećem spratu ili na drugom spratu gde se tačno proizvode vesti, ne mogu tačno da se setim, za šankom došao jedan čovek, čije ime, koji je tadašnji bio urednik, i rekao mi da za mene nema mesta na RTS-u. Za šankom ili dobijaš posao ili izgubiš? Da, ja sam izgubila na najnehumaniji način. Obratila nekome, izvala Oliveru Kovačevića, si pokušala... Olja me je primila na razgovor, da. Olja me je primila i Olja je meni rekla... Olja je meni rekla da se smirim i sveća se tada je ušla neka bila šminkerka, da nju popravio, ona je tada rekla, vidiš, ona će tebe šminkati kada postaneš megazvezda. Olja je i tada imala jedan majčinski odnos prema meni. Ja to njoj stvarno nikad nisam zaboravila. I kad su je napadali sada, ja nisam mogla da napadam nikad Olju. Prvo, zato što je poštujem u novinarskom smislu, bez obzira šta drugi misle o njoj. A drugo, ona je bila jedina koja me na tom RTS-u primila. Šta god ona mislila o meni, imala je jedan majčinski odnos prema meni i ljudski odnos prema meni. I još jedan put smo se mi čule dok sam je bila na Happy, pitala sam je za jedan savjet i dala mi je iskreno savjet tada. To se cijeni? Ja to cijenim, ja ne mogu da pričam ružne stvari o njoj, jer ipak je ona, ja ne zaboravljam kad je neko bio čovek. Ona je u tom momentu kad su drugi bili dripci bila čovek prema meni. Možda ona nije takva, možda je ona loša, ne znam, ali prema meni je bila dobra tada. Možda ona mene sad pljuje. Možda ona za mene kaže da sam užasna, ali ja to ne želim da pričam o njoj. I želim da je pamtim po onome kakva je ona bila prema meni kad smo se ona i ja srele, kad je ona pušila cigaru i kada sam ja njoj rekla, vi ste meni bili uzor, ja obožavala sam da gledam Klopku i Zamku, ona je meni tad rekla rečenicu koju ja uvek kažem kad meni priđu sada moji obožavatelji ili ljudi da gledam moje emisije, ona je meni tad rekla ovako. Jovana, imate dobar ukus. To je rekla Olivera Kovačević. I to je to. Tako je pamtim i tako je ostalo u mom sećanju. Da, i to je jako bitno. Međutim, evo, komentarisali smo i kako si naučila da imaš pravilnu dikciju i sam taj dijalekat koji imaš. I ja sam isprokomentarisao i zaista stvarno lepo recituješ. Stvarno lepo recituješ i kolega je evo pripremio stihove Jelene Krleuše. Ajde. Da probamo da je predstavimo. Sad ne znam koju je pesmu kolega izabrao. Ako je Stefan, verujem da je neku provokativnu. Jelena Krleuša je u pitanju, tako da su sve pesme provokativne. Ali zanima me da čujem u toj izvedbi kako bi zvučalo. Recitovanje. Koma kamera, ova? Da. Može? E, hej, šta ti misliš ko si ti? Da možeš svaku za hiljadarku sve do zore gledati? E, hej, pa ljubav se ne kupuje. Devojka svaka na srcu laka nikad se ne prodaje. Znam da sam lepa, nisam slepa. Takvu me majka rodila. Mogu da biram kog ću da diram i s kim bih ljubav vodila. Eto ga. Vrhunski. Vrhunski. Ali stvarno leži ti to. Ne znam da li si se nekad razmišljala da se baviš... Ali znaš koja je pesma Jelene je dobra? I zovem 92 i neka traže, neka nađu. Ih je ubica. Neka kaže gdje je ljubav nestala, nek puste sirene, nek uzbuna krene, a kad ga stignu, nek mu kažu stoj, nek bar na silu prizna da je moj. Moj čovek bez glasa, bez duše, bez lica, moj najveći porok, moj tihi ubica. Još jedno, svaka čast. Da li si razmišljala nekad da se baviš glumom? Pa to je trebalo da upišem. Vidim da iznosiš emocije. To je trebalo da upišem. To je trebalo da upišem. Keva mi to nije dala. Ja sam mišljala na neke časove spremna. Pa nije volala da je upišem glumu. Žela da budem kao, znaš, da imam zanat u rukama. A da li bi se danas oprobala kad bi ti stigla ponuda za neki film, seriju? Da, pristala bih. Da, pristala bih. I ja sam glumila sad u Pinkovim nekim skečevima i volala bih. Jedna od mojih neostvarenih želja je da sebe gledam na platnu u nekom, ali baš kvalitetnom filmu. Nekom dobrom filmu, da. Koji žanr? Ili serija, ili televizijska serija, ali koja će da bude... U kom žanru se vidiš? Ja bih bila super za neku detektivku. Znači, detektivku, ali seksi detektivku, niske strasti, Sheryl Stone. Znači, producenti, ako nastavljaju Ubice moga oca... Ubice moga oca, da. Ja sam stvorena za to. A Južni vetar, da budeš neka šefica nekog genera. Šefica podzemlja. Šefica podzemlja. Šefica podzemlja, da. Ali evo videli smo da su neki estradni umetnici igrali sami sebe u filmovima. Da li bi mogla ti da igraš samo sebe u filmu o Jovani Jeremić? Da, mogla bih. Mogla bih i volala bih.
Da li bi pristala neke intimne scene? Joj, to me svi pitaju, ne znam, ako mi Dragan dozvoli... Sa Draganom, da. Da sam sama bih, ali pošto sam sada u ozbiljnoj vezi, ako Dragan dozvoli, ja znam da neće da dozvoli, tako da ne bi. Da. Ali eto, morala bi sa njim da se konsultujem. Sad nisam samo ja, sad smo mi. Tako je, tako je. I koliko je u braku bitno je to jedinstvo? Mnogo. Mnogo i... Zanima me, da li je budžet, zaseban? Tvoj i njegov ili je vaš? Ja imam jednu filozofiju koja je doživota, kako ne znaš. Sveta. Moje pare su samo moje, a njegove pare su naše pare. Tako da, mislim da sam vrlo jasna. Ma šta bre muškarac, pa on i treba da brine o svojoj ženi. Šta će mi muškarac ako ne može da mi učini da mi život bude lakši i lepši? Šta će mi onda koji đavo? Onda mi ne treba, mogu se s nama. Ja i sama živim fantastično, s njim mora da mi bude Fabulous. Ako nije Fabulous, šta će mi muškarac? A mi imamo najnoviju vest na sajtu, pre nego što se polako odjavljujemo, hteo bih i ovo da prokomentarišemo, malo je ozbiljnija tema. Naslov glasi Planeta pred novim haosom, Amerika u narednim satima očekuje napad u ovom delu sveta. Naime, očekuju da bi Iran mogao da izvede napad na vojne objekte Izraela sa više od 100 dronova i na desetine raketa, već 12. aprila. Kako gledaš na sva dešavanja u svetu? Imamo rat u Ukrajini, imali smo situaciju u Gazi. Da, bojim se Trećeg svjetskog rata, zvanično Trećeg svjetskog rata, jer čini mi se da ove sve situacije ne mogu ovako da prođu. Ja i dalje, šta god ko mislio, se samo bojim da ne dođe do rata. Jer meni je nelogično da ovo može da se završi bez rata. Previše su zapetljeni. Evo, kada već spominjemo i ratove i tome slično, da li si obavezno uvođenje vojnog roka? Obavezno. Obavezno. Pa vojni rok je trebalo da se vrati. Ovi muškarci danas ne vrede ništa. Većina ove omladine muške na telefonu dopisuju se, diraju telefon, da ne kažem neku ružni glagol koji bih upotrebila šta rade s telefonom. Umjesto da idu da pomognu majici, ocu, da zarade pare, da časte svoju sestru, da izvedu devojku, da budu muškarci, ne umeju da se ponašaju na ulici, ne umeju da se ponašaju. Kada sretnu, ne umeju da se ponašaju. Znači, hitno da se vrati uvođenje vojnog roka i da muško bude muško, a majke da prestane da od svoje muške dece prave debile, odnosno da prave sinove, već da naprave muže. Ja kad budem imala svog sina, moj sin će biti čovek koji će od malena biti učen da mora da zarađuje za pet. Jer muškarac mora da se bori da zarađuje puno. Jer on ne rađa, rađa žena. Njegovo izvorno je da bude lav. A da bi bio lav, na prvo mesto mora dobro da zarađuje. Pa ako treba i 7 poslova, i 7 poslova. Ali mora da ima para. Kraj priče. Ako nema pare, mora hitno da nabavite pare. Znaš, ali ovo nisam. Svakako zanimljiva teza. Izvini, neka zaradi. Izvini, neka zaradi. Tako je. Se žalim ja njega što nema para. Idi pa radi. Tako je. Pa ja sam radila dan i noć da bi imala. Šta se žale da nemaju para? Uzmi pa radi, čoveče, 5 poslova, 5 poslova. Ko je mene pitao? Stomak do zuba, idem radim. Ko radi, ne boji se glad. Normalno. Jovana, hvala ti puno na ovom gostovanju. Zaista, bilo je divno, inspirativno. Ju radim to što bi rekla moja majka. Kad znaš kao, pa znaš ali radim do 4, moja plata 80.000, ma nemoj. Pa može i posle 4 da se radi kod privatnika. Pa dok se ne snađeš, pa bori se. Pa radi. I verujem da će se i o ovoj emisiji govoriti. Verujem da će se dosta spekulisati. Zaista, čuli smo i razne stavove i verujem da ćemo i uskoro, ja se nadam, i u skorom vremenskom periodu ponovo da će nam Jovana doći i da ćemo imati i ovakvu gledanost koja je zaista bila visoka i da ćemo opet diskutovati o raznim temama koje su aktuelne u datim trenucima. Vi ste gledali Kolegijum na Informer televiziji. Hvala vam puno.